заканчивается граница России? Граница России заканчивается через Берингов пролив с США. Граница России нигде не заканчивается. Владимир Владимирович Путин. Защитили родную землю. Večer počinju aktuelnosti. Ja sam Jelena Radulović. Gosti večerašnje emisije su Dragan Vasiljković, kapetan Dragan. Bog vam pomogao. Mladen Obradović, Srbi za Ruse. Bog vam pomogao. Milorad Jošić, pukovnik. Dobroveče. I Zoran Anđelković, Centar za mir i toleranciju. Dobroveče. Evo, odmah na samom početku pogledat ćemo jednu interesantnu analizu o tome na koji način, u stvari, zapadni mediji izveštavaju o situaciji u Ukrajini, pa posle ćemo mi, naravno, dati svoje analize. Ukraine, without a doubt, has become a public relations superpower. It designs, fashions and spreads narratives, information and disinformation in such volume and with such reach that it is simply astounding. And Western governments and media, which enabled this, have become willing megaphones for this propaganda machine, as shameless as it is. The dead boy is among dozens of alleged child rape victims, which include two 10-year-old boys, triplets aged 9, a 2-year-old girl raped by two Russian soldiers, and a 9-month-old baby who was penetrated with a candlestick in front of its mother, according to Ukraine's Commissioner for Human Rights. In times past, journalists would ask questions like, did this really happen? Or is this, as it appears, war propaganda on steroids? But that's in times past. These days, whatever Ukraine says, you just reprint with an addendum. We can't check, verify, or confirm any of Ukraine's claims somewhere near the end. Like the time that Ukraine claimed that Russian troops booby-trapped children's beds.
All like the claims that a Ukrainian grandma downed a Russian drone with a jar of pickles or tomatoes, which made it to the front pages of once reputable media outlets. The thing is, with propaganda as unhinged and unquestioned as this, well, it can't last. Eventually, people get tired of being treated like idiots, and journalists too. Look, I respect those who take Ukraine's side in this war. They have a valid point of view which I happen not to share. But what I object to is the wholly one-sided nature of public opinion here. It is so bad that it is a positive disadvantage to know anything about the subject. Unlike Russia, which is required to check and to prove and to verify thrice anything that it says. The brilliance of Ukraine's propaganda machine is that it is shameless. It knows that whatever it says will get reprinted. It knows that it can get away with saying the most unlikely and outlandish things. There's irony here. Ukraine lies to the West, which is only fair because the West lied to Ukraine. In 2021, we kept reiterating that Ukraine was going to join. We kept saying that. So our diplomats are lying? Yes. So, yes, that's the real world, guys. Come on, I come get on. That, but you could. That's then, the and, real and yet, world. Wait a sec. Our diplomats are lying all the time. Yet the Russians should trust them when they offer assurances. We can only wonder: would we all be in this mess? Would this conflict even have started if they hadn't lied? Hadn't lied to Russia about not expanding NATO? Hadn't lied to Ukraine, promising it membership? But they did. And somehow they must now make it all Russia's fault. Čuli smo ovu analizu o tome na koji način u stvari zapadni mediji plasiraju određene informacije, koji narativ u tom smislu koriste. Evo, Mladene, vas prosto kao neko koje je sada trenutno i u medijima, mogu da pitam prvo koliko taj način izveštavanja vređa uopšte inteligenciju čitalaca ili generalno gledalaca? Koliko su takve informacije zaista jesu dostupne, a koliko zaista dopiru do građana? Bojim se da u ovom slučaju tvorci NATO ukrajinske propagande idu po onom čuvenom sistemu da hiljadu puta ponovljena laž postaje istina. I u tom smislu ne više hiljadu, već desetine i hiljada i stotine hiljada ponovljene različite laži koje se tiču ovog sukoba u Ukrajini imaju još uvek očigledno veoma jak uticaj na zapadno javno mnenje. Jer da nije tako, do sada bi već u zapadnim zemljama bilo verovatno velikih protesta protiv njihovih sopstvenih vlada, budući da su od početka ove krize, odnosno od 24. februara, u potpunosti poremećeni odnosi ne samo na međunarodnom nivou, već i unutar samih zemalja, prvenstveno Evropske unije. I imajući u vidu koliko su porasle cene energenata u poslednje vreme, imajući u vidu to da su veoma porasli troškovi života za običnog čoveka, kako na zapadu, tako i u Srbiji, uopšte širom sveta, pravo je čudo kako još uvek nema velikih protesta i demonstracije protiv vlasti u tim zapadnoevropskim zemljama. Zbog čega je to tako? Pa upravo zbog snage propagande. Drugačije bi bilo kada bi postojao makar jedan televizijski kanal koji bi mogao zapadnom čoveku da prenese drugačiju sliku. Međutim, vlade zapadnih zemalja su, znajući za to, od samog početka tu mogućnost presekle i zabranili su emitovanje ruskih kanala na svojoj teritoriji. A zatim optužuju Rusiju kako krši slobodu medija, kako krši slobodu izražavanja, kako u Rusiji vlada totalitarizam. Dakle, to je primjena potpuno dvojakih merila koje nema veze ni sa kakvom istinom, nego isključivo sa propagandom. Zapad je svestan da se de facto nalazi u stanju rata sa Rusijom, u kojoj je Ukrajina samo produžena ruka NATO-a i imajući u vidu da su oni već sad faktički u ratu sa Rusijom, oni se služe svim onim sredstvima kojima se recimo služio Nemački Treći Rajk, sa bezočnom propagandom i laganjem sobstvenog stanovništva. Da, propaganda definitivno postoji, to smo svedoci ne samo sada u ovom sukobu, nego je postojala i nažalost mnogo ranije i mi smo donekle svedoci svega toga, ali
Da li postoji neka mera? Evo, čuli smo ovde, ovo prosto su neki izveštaji za ne poverovati. Znate, da se teglom obori dron, to je prosto nešto što može da i vređa prosto građane, da poveruju takvu priču. Pa ja verujem da u pojedinim slučajevima veliki broj ljudi shvati da je to zapravo preterivanje, znate. Ali, nažalost, postoji veliki broj ljudi koji nemaju tu vrstu saznanja, nemaju tu vrstu čak ni tehničkog, recimo, uvida da mogu da shvate šta je uopšte dron. Znači, za neke ljude, kada ih pitate šta je to dron, neko će možda reći da zna da je to bespilotna letelica, ali verovatno da ima ljudi... A znaju šta je tegla u svakom slučaju. Da, ali znaju šta je tegla. Međutim, znate kako, mi zaista živimo u svetu postmoderne, gde više nije važna istina, nego je važno tumačenje istine, ono što vam se predstavi kao istina. I u tom smislu je zapadnjačka propaganda, potpomognuta ovim svim što dolazi iz Ukrajine, dostigla jedan potpuno novi nivo. Zanimljivo, kada su Nemce u bivšoj nacističkoj Nemačkoj po završetku Drugog svjetskog rata pitali kako je moguće da ste vi sve tolike godine ratovali i da ste videli da gubite rat, ali ste dalje bili uporni i verovali ste Hitleru, onda su ljudi odgovarali, ali ta propaganda je bila toliko jaka i oni su neprekidno govorili da samo što se nije pojavilo neko tajno oružje, samo što se nije desilo ovo ili ono, da smo mi prosto mislili nemoguće da oni potpuno lažu, mora biti da je bar nešto od toga tačno. A i čovjek hoće to da u to veruje, ne mora čak ni da čuje da se tako nešto plasira. Kad uđe u taj spin, onda on počinje da veruje u sobstvene izmišljotine, ako mogu tako da kažem. Izvinite što sam se uključio. Pa zde, ako mi prihvatamo činjenicu da u ovom dešavanju u Ukrajinu je sukob NATO-a i Rusije, onda objektivno jedna i druga sila prave medijski plan za ratovanje. Znači, nije to ništa novo. U tom medijskom ratovanju objektivno je Zapad, to je pokazao u svim prethodnim ratovima i napadima na Siriju, Irak, Iran, na Libiju, a da ne pričamo o Afganistanu. Zamislite da je se neka druga sila povukla iz Afganistana septembra prošle godine i onoliko žrtava tamo, haos nastane i vi predate narod talibanima, da 20 godina ste ih, što bi rekli, ubeđivali da se bore protiv talibana, finansirali, vodili propagandu, to bi, što bi rekli, ceo svijet bi osudio tu silu, sem Amerika. Zašto? Zato što Amerika pripremila medijski plan kako da se od toga odbrani, da prebaci to na drugi teren i još da prebaci da pobuni Ukrajinu i da organizuje Ukrajinu, da oće u NATO, da... To je sve bila priprema za jedan rat. Znači, medijska priprema je čak ponekad važnija nego upotreba samog tenka i same vojne sile. Da vas podsjetim, Vesni Clark je to napisao u knjizi za 1999. godinu kad ga je Albrightova pitala kakva je situacija na terenu kad je počelo bombardovanje Jugoslavije, to je Srbije. On je rekao, ma dobro, kaže, ovih prvih nedelju dana će Milošević biti u prednosti, a onda ćemo mi, jer kaže, naš propaganda će naterati Albance da napuste Kosovo, a onda ćemo mi optužiti Miloševića za proterivanje i deportaciju Albanaca. I to je onda krene takva histerija i takva priča da više nije pitanje šta oni veruju, nego jednostavno da vi kad svakog dana imate nekog Jamie Shane-a i kad imate svakog dana lažne informacije, to postaje deo rakete, ako mogu tako da kažem. To je jedna od raketa koja učestvuje u tome. Njima se čak smeto i RTS 99. godine pa su ga bombardovali da se ne vidi ni u Srbiji druga strana, kamoli da se vidi u inostranstvu. Tako da, kako narod u Nemačkoj i negdje druge se to poveruje, pa zato što je to ono što ozbiljne agencije koje troše ogroman ljudski resurse i ljudski i materijalni pripremaju jednu ozbiljnu propagandu u korist svoje političke elite. Kad smo kod histerije, samo da, evo, da pogledamo jedan video koji govori o tome, svi smo svjedoci koliko se šalje i finansijske, ali i pomoći na oružanju Ukrajini, međutim one traže još oružja i novca. Pogledat ćemo to i onda ćemo u tom pravcu razgovarati. Spent the last few months signing off on one historic aid package for Ukraine after another, with many of its allies doing the same to show their support. But Ukrainian officials are saying that all of that money and all of those weapons just aren't enough, and they're calling for the West to do even more.
It still takes time to discourage them from this. We still need the help of partners, especially weapons for Ukraine. Total help, no exceptions, no restrictions. Enough to win. Those requests haven't just been made in recorded addresses, but also in public speeches given by Ukrainian officials to world leaders, including this week at the World Economic Forum's Davos Summit. We are on the European continent, and we need the support of a united Europe. And while those European leaders have also spoken out at the summit and insisted that they are showing their support, Ukraine continues to ask for more. Civilized countries must be united with Ukraine, not with their words, but with their deeds. So when will it be enough? In just 5 months, the West has pledged around $68 billion in aid to Ukraine, according to some estimates. That's on top of the support the West has been providing for Ukraine since the U.S. supported coup back in 2014. While Ukraine does have anti-corruption officials, they admit they have been forced to stop reporting on the country's practices after the government imposed martial law earlier this year. I'm not saying there is no corruption. In this uncertain situation, I'm sure there are people who want to profit from government procurement processes. So where is all of the money? To put it into context, the aid sent to all of the developing countries in the world in 2021 was $179 billion. So who is profiting from all of the funds sent to Ukraine? Now, in comparison, the US and the EU combined have spent less than $5.5 billion on aid for Yemen in the last 7 years, despite the fact that the conflict in the country poses the largest humanitarian crisis in the world, which weapons industries in the West have profited heavily from. Many countries around the world have been quick to call out the double standards the West is now applying to Ukraine, as it remains to be seen just how much more they will give and if it will ever be considered enough. In Washington, Rachel Blevins, RT. They've already disbursed about $54 billion, and Zelensky has said he needs $7 billion a month more. So for the rest of the year, it's going to put us well over $100 billion. The U.S. Budget for next year, starting in October, has allocated $85 billion more for the Pentagon. It will prolong the conflict, no doubt. And right now, I think the U.S. policy is what I call Brzezinski 2.0. They want to keep the fight going there, and their objective is to debilitate Russia militarily and economically if they can. They don't want a resolution right away. It's in their interest to keep it going financially, economically, and geopolitically. Videli smo ovaj izveštaj, ali svakako ono što je poznato jeste da je stvarno ogromna pomoć i finansijska i vojna poslata Ukrajini, ali čuli smo ovde više puta da to nije dovoljno. Kako to tumačiti? Mogu jednu malu digresiju, samo da podelim nešto jako lepo sa vama, pre nego što krenemo sa ovom jako ozbiljnom temom. Imao sam čast i privilegiju da sinoć u društvu njegove svetosti patrijarha srpskog prisustvujem koncertu kulturno-umetničko društvo Abrašević. To je na mene ostavilo takav utisak. Verujte, ja sam sinoć bio toliko srećan što sam Srbin. Verujte, ja mislim da bi svaki Srbin trebao da pogleda to. Svaki stranac koji dođe ovde, treba mu se omogućiti da može da vidi to. Ja sam nekad putovao u Irsku da bi video irski ples. Pa znate šta, svaka čast, lep je irski ples. Ne podašavam to. Ali naš folklor je toliko superioran u odnosu na to i mi ne znamo. Pa samo da iskoristim to, pošto se sinoć dogodilo, da stvarno čestitam tim mladim momcima i devojkama koji su amateri, koji nisu profesionalci, koji tako profesionalno to rade, da je stvarno divota bila videti to u Srbiji, u mom gradu i tako je to bilo lepo. Kad je reč o mladim ljudima, ja nikada ranije nisam čuo za mladog gospodina pored mene, Mladena Obradovića, dok mi urednica nije javila da će biti, pa sam malo proguglao da vidim ko je. I mogu vam reći da sam se prijatno iznenadio da vidim jednog mladog čoveka da govori o jako ozbiljnim temama. I baš mi je drago da smo se upoznali ovako i da smo ovde. Hvala na tim rečima. Ne, najiskreniji govorim to. Pa da je poznat rad i da vam kažem nešto. Dobro, ja 13,5 godina nisam bio tu, ali me baš iznenadilo. I drago mi je da vidim u ovako ozbiljnim temama mladog čoveka koji će sutra, kome ostavljamo sve ovo. I svaka vam čast na tom. Kad smo kod toga, samo da vam kažem.
nakon prošla emisija kad sam gostovao kod vas, 1035 poruka sam dobio na Viber i WhatsApp. To se nikad nije dogodilo do sada. O pohvalama za emisiju svakoj čast. Mislim, ja sam mislio da su malo predugačke i da su ne. To je, Pa hvala vam, dobro. A šta kažete za ovo oružje da. Što se traži? Pa gledajte, da, ako mogu da se vam dovežem na prošlu priču o izveštavanju, pa ću da povežem to sa tim. Mi slušamo od samog početka rata sa Zapada, kako Ukrajina napreduje, kako su vespred Moskvom, kako je, to su takve laži. Ono što ste malo pre rekli, ta zamena teza, taj Gebelsovski pristup, da 1000 puta ponovimo laž, pa to postane istina. U današnje vreme visoke tehnologije, ljudi nemaju vremena i obično čitaju naslove koji nemaju veze ni sa tekstom, a kamoli sa istinom. Najčešće pogledajte naslov, pročitajte tekst i onda kažete čekajte, ovaj naslov nema veze sa tekstom, a kamoli sa istinom. Kod nacista to je osnovno oružje. Ja znam kad sam koristio reč Goebbels i nacisti prvi put da ste me opomenuli, bili ste prilično strogi prema meni, kao nemojte to. Oni su, Goebbels je malo dete u odnosu na današnje naciste. Oni su toliko se izveštili da su sada Goebbels plus. Da su, oni su u stanju da vas ubeđuju kako onaj doktor koji je izdao naredbu, to je čovjek sistema, prvi doktor sistema, da se kastriraju ranjenici zato što su Rusi, da to nije, da on nije nacista. Da oni Azovci sa onim tetovažama nisu nacisti. Da oni što su mučili one Ruse, koje su razapinjali na krst, da nisu nacisti. Da sada oni još uvek pričaju svetu da oni mogu da pobede Ruse. Nikada Ukrajina od početka rata, setite se mog prvog gostovanja, nije lepo da kažem, rekao sam vam, ali ja sam trećeg dana rekao, ovo je završena priča. Rusi su došli tamo gde su hteli. Oni su postigli svoj cilj u trećem danu. Oni su zauzeli Lugansk i ostavili primat na Crnom moru. To ja mislim da je bio. To ja mislim. Nemam ja baš Putina na vezi. Iako izgleda, neko kaže da me plagija. Ja medveda, on medvede. Ja skočim na konja, on uzješ na konja. Znači, stavim grajbe na očele. Slično razmišljenje, tako ćemo protumačiti. Evo samo da pogledamo još jednu anketu. Pričali smo o tome, o toj pomoći koja se šalje i novcu koja se šalje ukrajinskom narodu i Ukrajini. Da vidimo da li građani Sjedinjenih Država podržavaju vojnu pomoć Ukrajini, pa ćemo nastaviti. I do support the funding for Ukraine. I think it's a good movement. You know, got to help the little guy that's being bullied. So I don't agree with it. I don't agree with giving that much money. Why? But I feel like we have a bigger war here that we need to, you know, address, like homeless and, you know, things like that. So to give millions to another country and not fix the problems here, I don't agree with it. I think that we should mostly pray for them and also remember to support the people who are hurting here in this country for the kind of catastrophes that we have here. It's kind of a fine line to walk because as good as it is to help out a place like Ukraine, there are obviously other places in the world that need our help as much. And, you know, I guess Western media doesn't really just kind of ignore some of it, unfortunately. Somalia, SADR, Palestine, Syria, lots of places in the Middle East. Myanmar needs decent amount of help. Lots of countries in South America too, I'm sure. Why do you think America is giving so much attention to Ukraine in particular? Well, probably the reason is that America is trying to beat Russia. In some sense, make bad things with Russia. They waste a lot of money on a lot of other things too, so they could certainly use this money to help somebody. I disagree. I don't think that the United States should be...
Inače, evo da dodamo da je ubedljivo najveći paket pomoći Ukrajini, Sjedinje su dale čak dodatnih 40 milijardi dolara, to je nešto stvarno što smo morali da proveravamo više puta da li je to tačno ili ne. Ali ako uzmemo u obzir i ovu anketu sada što smo poslušali i onaj prilog o tome da Ukrajina traži još pomoći i još oružje, kako vi to ocenjujete? Kako to možemo da tumačimo? Da li to znači da pomoć možda ne dolazi do Ukrajine ili je zaista malo ili nešto treće? Kako? Pa otprilike, da, prvo da pozdravim još jedan sve vaše gledalce od Tetova do Subotice i šire. Naravno da se, znate kako to ide, kao kad se municija nosi pa se usput raspe. Te tako i njihovi dolari se usput raspu i dođu do onoga koga ne treba. Ljudi misle da oni te dolare nose možda u nekim, kako se zove, paketima, nekim kesama i tako dalje, međutim to nije to. Oni to šalju u oružju, u opremi i tako dalje, međutim ono što smo gledali preko sredstava informisanja da Rusi presreću te konvoje i jednostavno ih pogađaju. Ovog puta je, znači, glavna zvezda bio helikopter K-52. To je legitimni cilj, o tako? Da, to je ruski legitimni cilj. Čak oni kažu da god imaju ove kamione i prevoz naoružanja za Ukrajinu, da imaju pravo da gađaju. Tako da svi treba da se čuvaju ako se to dogodi, jel tako? I jednog dana da se neko ne zapita, a zašto je to bilo, da bi, eto... A kad smo oko čuvanja, kako komentarišete, Sjedinjene Države su inače zabranile Poljskoj da šalje svoju vojsku u Ukrajini, pošto strahuje se naravno od tog direktnog sukoba NATO i Ruske federacije. Pa za sada Amerikanci tu balansiraju, jer oni, gledajte, gledajući američke filmove, oni rade, na kraju šalju svoju vojsku kada su sigurni da će Davy Crockett da pobedi, pa onda oni pošalju Davy Crockett u vojsku, je li tako? I onda na kraju kao oni nešto pobede. Amerikanci su u svojoj istoriji 225 godina ratovali. Znači, u tih nekih 225 godina su ratovali i ove laži koje oni prosipaju, znači, po belome svetu, rade 225 godina. Jedino Srbija i Rusija, znači, ono što je rekao najmalo pre. Jedino Srbija i Rusija moraju argumentovano da dokazuju neke zločine. Evo, recimo, moja malenkost je jedna profesorka Vesna Arsić, spremao jednu knjigu o bugarskim zločinima. Pa tamo kaže da je 6000 devojčica bilo iz Surdulice prebačeno u Belo Roblje u Tursku. Znači, oni su nam otvorili 6000 devojčica i prebacili ih u Tursku. Devojčice su iskakale iz tog voza i tako. Mi moramo, i to je argumentovano, to se zna, to je zapisao Archibald Rice i to je i na francuskom jeziku u našim arhivima i tako dalje. Rusi ovo isto što rade, oni isto moraju tačno da dokažu i da kažu tad i tada, tu i tu. Da, Mariupolj, tri, one, pa onda tu onaj, kako se zove, Buča, ranjenici, ubijani i tako dalje, a nisu rekli kako su ovi Ukrajinci ubijali ruske vojnike, u nogu im pucali, tako da on ovaj iskrvari i jadan onda ne može da preživi. E to je to. Lažima se služe već 225 godina, međutim, opet da znamo, centar laži nije Vašington, Vašington je jedan od centara laži, ali glavni centar laži je normalno London. To se zna. Evo, pogledat ćemo sada izveštaj Ministarstva odbrane Rusije. Oni su saopštili da su raketama uništili veliki arsenal oružja ukrajinske vojske u Krivom Rogu. Вооруженные силы Российской Федерации продолжают специальную операцию на Украине. Высокоточными ракетами большой дальности ВКС России уничтожен крупный арсенал вооруженных сил Украины на складской территории одного из предприятий в Кривом Роге Днепропетровской области. За сутки высокоточными ракетами воздушного базирования поражены 3 пункта управления, 25 районов сосредоточения живой силы авиационной техники и вооруженных сил Украины и 2 артиллерийских батареи на огневых позициях. Уничтожена пусковая установка зенитно-ракетного комплекса ОСА-АКМ в районе населенного пункта Николаевка Донецкой Народной Республики. Радиолокационная станция обнаружения и сопровождения воздушных целей в районе Богуславка Харьковской области. 5 складов боеприпасов в районах Красногоровка, Покровская Донецкой Народной Республики, Северодонецк Луганской Народной Республики и Безруков Харьковской области. Оперативно-тактической армейской беспилотной авиации поражены 2 пункта управления,
а также 53 района сосредоточения живой силы и военной техники вооруженных сил Украины. Всего в результате ударов российской авиации уничтожено более 300 националистов и до 50 единиц военной и специальной техники вооруженных сил Украины. Российскими средствами противовоздушной обороны в районе населенного пункта Новогригоровка Днепропетровской области сбит в воздухе один самолет Су-25 воздушных сил Украины. В районах населенных пунктов Малые Проходы, Питомник Харьковской области, Миролюбовка Днепропетровской области и Нижняя Крынка Донецкой Народной Республики уничтожены 4 украинских беспилотных летательных аппарата. В районе населенного пункта Малая Камышеваха Харьковской области перехвачен украинский реактивный снаряд «Система залпового огня «Смерч». Ракетами, войсками и артиллерии поражены 62 пункта управления, 596 районов сосредоточения живой силы и военной техники, а также 52 позиции артиллерийских и минометных подразделений украинских националистов. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 183 самолета, 128 вертолетов, 1049 беспилотных летательных аппаратов, 325 зенитных ракетных комплексов, 3309 танков и других боевых бронированных машин, 447 установок реактивных систем залпового огня, 1722 орудия полевой артиллерии миномета, а также 3270 единиц специальной военной автомобильной техники. Evo da, i ovo su izveštaji koje treba gledati, koje treba slušati, a ne razni medijski natpisi, pričali smo o dronu i tegli. Znači, to su informacije koje zaista nisu onda uopšte ni pogodne za komentarisanje. Ovde smo čuli da je ruski PVO borio ukrajinski avion Su-25. Su-25. Pa nije problem za rusku protivvazdušnu odbranu da obori avion tipa Su-25. Su-25 je avion iz prošlog veka i jedan avion koji ne može da ide više od 10 km, tako da za ovu protivvazdušnu odbranu što Rusi koriste sad trenutno S-300 i S-400, ali više S-400, nije neki problem. Tako da su oni to lako odradili. Vidite, ako ste videli tamo jedan samohodni top 203 mm Mlaka, on gađa na 40 km, što je stvarno iz mnogo velika daljina, pa mogu oni čak i malo i dalje da biju. Međutim, šta hoću da kažem, toliko su sada visoko precizno oružje da nema greške. Ono ranije kad smo mi imali, pa mi pričaju naši artiljerci, rade, pa onda tu treba meteorolog, pa znate, artiljerija nije to samo top tek tako, nego to je jedna složena, isto kao i protivvazdušna odbrana, kao i kod nas avijacija, jedan sistem. I zamislite taj, recimo, taj meteorolog koji vodi sve to od pozadi, koji je vetar, sa koje strane, pa onda izračuna i onda on, recimo, nestane, pobegne ili to se čak dešavalo i u Ruskoj i u našoj armiji. Ali šta hoću... A zašto su nam najinteresantniji, bar u nekim izveštajima, evo sada da nam i vi malo to pojasnite, Malka i Sarmat, zašto su ti sistemi ruske vojske najinteresantniji? Malka je jedan, znači, top samohodni, je li tako? Samohodna haubica, gde je ona izvanredan, to je najnovije oružje, jedno od najnovijih oruđa sovjetske armije, odnosno ruske armije. A međutim, što se Sarmata tiče, to je toliko sofisticirana tehnologija da je to, znate, pričali smo o hipersoničnom oružju, odnosno oruđu koja leti brzinom od 20 km u sekundi, pa čak i više. I zamislite, recimo, odavde do, ne znam, do Zagreba ili ne znam... Nemojte do Zagreba reći. Dobro, nećemo Zagreba. Dobro, kapetan kaže da hoće, da nećemo se svađamo sad ovdje. U svakom slučaju velike su brzine, tako da to čas posla dođe. I što je najveći, kako se zove, problem, što su te glave, one su visoko noseće i mogu da onda nose po 10 do 15 drugih glava koje se mogu rasvetati, da kažemo, i na kraju tući neprijateljsku živu, odnosno silu kompletnu, tako da to je to. Rusi su u ovom do sada bukvalno sve isprobali. Taj Sarmat nisu oni, oni su ga prikazali da ga imaju i tako da. I međutim, sad kažu oni, zašto Rusi uvode sad ove topove, ove tenkove M62? Pa sve su im kao ovi pobili ove tenkove, sve su ih pogodili, pa oni više nemaju ni jedan, pa onda oni sad M62. Ba nije tačno. Nije tačno, nego hoće da istroše i to malo što ima i tako dalje, jer tenk je sila kakav god je. Pa čak i onaj T-34 sada se pojavi, koji je bio, ajde da kažemo, među najboljim tenkovima, ali je najviše stradao
u celom tom i on je junak tog drugog svetskog rata i sa njime su Rusi ušli u Berlin. I kako im je rekao Putin, mi kad ratujemo, pazite se, mi gde smo ratovali, mi smo tu radili ovaj paradu. Tako da nema smisla da se ovi... A drugo, generale, pukovniče, pa dobro, lakše da se ono predne. Ima još jedna stvar, promenjena taktika ruskog vođenja rata. Jedno je upotreba ovih dalekometnih raketa na 500 km, na 1000 km i tako dalje, ali to pokazalo da osvajanje teritorije i osvajanje prostora ne može, zato se vraćam na ovaj tank 62, ne može bez, što bi rekli, onih oruđa koje gađaju na 50, 15 km, 20 km maksimalno. I to je suština zašto se vratio te 62 na, uslovno rečeno, na frontu. Mislim, zašto je upotrebljen. Jer gađati Lavov i ove magacine u rogu i ostično, to se naravno radi sa podmornica, sa Crnog mora, ali ovo pomeranje linije mora da se radi, što bi rekli. Mora da se prilagodi situacije na frontu. Evo, možete samo da pogledamo ovaj jedan, pa možda ćete baš vi moći i to da prokomentarite. Ima dosta plaćenika i stranih vojnika koji ratuju na ukrajinskoj strani. Sada ćemo pogledati video gde bivši kraljevski marinac pomaže u spasavanju sugrađana, Britanca, tokom bitke. Ima interesantnih izjava tu, pa ćemo i to komentarisati. My team! Move! Move back! Back! Move! Now! Move! You good? Brit team, where are you? Who's there? Who? Have you seen him? Come on, bro. Come on. Come on, Dino. Come on, brother. Come on, mate. Come on, you got this. Storm guard, we're gonna move now. We're gonna die. Move. Okay. Over this. Over this. Come on, my brother. Come on. I've got you. Come on, Dino. Move. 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 Good man. Come on. Come on. You're okay. You're okay. Come on. Come on. Up here. Last bit. Keep going. Come on. Come on, Dino. Come on. Move here. Move. Oh, I'm going to lose it. Oh, I can't move it. No. I can't move it. No. Oh, come here. Come on, Dino. Come on. We're going to, come on. Get out, we're going to get stopped. Come on. Move. Move. Fine. Here. Lying down. Lying down. Here. Lying down. Lying down. My breath. Okay. Now. Okay. Hi there. You okay, bro? Yeah. Там есть турникет. Есть. Okay, listen. Yeah. Okay. All right. Okay. Is that tourniquet tight enough? Yes. Is it tight? Hold on. Come here. Come here. We're checking. Yeah. No. Okay, no. Just checking. No, move, move. Dino, you okay, brother? Good man, you move fast and well there, brother. All right? You okay? Listen, you're all good, man. Yeah? Well done. Well done. Okay. We need... Where's Ozzy? Okay. What's our location? What's our situation on Kazivak or anything else like that?
Okay. Vrijeme, vrijeme, vrijeme. Vrijeme, ovdje je Time, time, time. Time is 12:24. 12:24. Okay. TQ went on at 12:20. 12:20 TQ. Yes, yes, okay. Okay, cool. Get your head down and move now. What? Better, better, better. Go, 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 go. We gotta go. Come on. Run. Come on. I can't leave you. Grab his helmet. Someone help. Go. We need to put him somewhere. Come here. Come on, helmet. Helmet. Go. Come on. Gotta try and walk or we're gonna die, mate. Не надо, не надо, нормально. Нормально. Да. Come on. Come on, my friend, come on. No problem. Okay. No problem. We need to move him. We need to put him down for a minute. We need to put him down. I can't. I've just got him out of there. Yeah. Oh, you are. I'm blowing out. Right. Подмога, два человека, быстро! Martin, where are you? Okay, all 7-6, yeah? Yeah. Anti-tank weapon. Oh. Go! Go! He's there. 1, 2, 3, 4. Go. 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 Keep moving. Okay. Moving. Yeah, keep moving. Thank you. Come with us. Let's try and hit this tank. Well, let's go. We've got to hit the tank, yeah? Have you got an anti-tank weapon? Are you just kidding? Yeah, it has. Hey, let's go get this tank. Right, where's the road? Hold on, I just right, reload. Okay, right. How you doing, brother? Yeah, yeah, bro. Let's do this. Yeah, tourniquet. Couldn't put one finger under it. It was fine. Okay, he'll be all right. He'll keep his leg. Yeah, that was a good effort, nice and tight. Right, let's go. Where's the road, bro? Okay. Where's the road? We're going to get the tank. Okay. Ovdje smo vidjeli prilog direktno sa fronta. Ono što je karakteristično jeste da ovdje svi govore engleski jezik. U pitanju su Britanci. Da, jesam. Tako su mi rekli, verujem da jeste. Oni su ovdje stvari shvatili da je ruska vojska ozbiljna i da, kako vi, ajde, vi komentarišete dejstvo ovih? Pa gledajte, prvo, neću mnogo u ovoj slici, ali to je budalaština što gledamo ovdje. To je panika, haos, tu nema ni V od vojničkog ponašanja. Ti ljudi, to je neki otpad koji su pokupili sa ulica, verovatno narkomani, probisveti lopovi, neki koji su bežali od nečega pa došli. A šta je vama ovdje? Pa dozvolite mi. Prvo i prvo, ne nosi se ranjeni koji je ranjen u nogu na takav način. To se vrlo lako naprave nosilo dve puške i neke jakne ili pancira na koje može da legne i može da ga nosi, ali može da sedne i da nosi. Sedne na pušku pa ga nosi. Ima više načina, ali ja nikad ne bi ranjenika koji je ranjen u nogu vukao na takav način. To su neki elementarno neko znanje koje se ne vidi. Vidjeli ste ovdje grupu od 20-ak njih koji idu u grupi. Jedna bomba bi pobila sve te ljude. Tako da ti ljudi nemaju elementarnog vojničkog znanja. To se pokazalo da je to panika, haos i ja bi bežao tih ljudi što dalje, jer oni su izazovna meta. Razumete? A da samo vratim, kad sam trebao da upadnem, Putin je potpisao danas naredbu da se dozvoljava ljudima preko 40 godina da se profesionalno angažuju u vojsci. To je Zapad protumačio kao nema
Putin više vojske, pa sad mora starca da donosi ljudi. Pre, ne tako davno, kad se ratovalo sa sabljom, onda je čovjek mora da bude mlad, mora bi da bude jak, mora da bude i... Ali u današnje vreme, sa ovom tehnologijom koja se danas koristi, da li bi pukovnik više volao da ima klinca od 18 i 19 godina da upravljaju tim sistemima ili ozbiljnog, odgovornog muškarca od 40 do 50 godina? To je razlika. Danas nije, to nije vojska što je bila pre 100 godina kad se jurišalo i kad se komandovalo za mnom. Ja vam kažem, svaki oficir koji komanduje za mnom, ja bi ga odmah unapredio iz izviđača. Njegovo mesto je u centru, odakle može maksimalno da kontroliše. Ja kad čujem da se generali hvale kako su oni komandovali za mnom, a ne napred, ja shvatam da on nema veze sa tim što, o čemu govori. Tako da vam kažem, Rusija radi sve kako treba, verujte ljudi. Ja nisam video, ja to pratim intenzivno, ja dobijam neke informacije koje prosječan građanin na televiziji ne možete da dobijete. Verujte, prvo i prvo, Ukrajinci imaju mnogo veći broj vojnika nego Rusi, daleko veći broj. Ali Rusi to jako uspešno napreduju i postižu te ciljeve. Imali ste samo kod nas 1:3 za svakog jednog ubijenog vojnika. Imali smo 3 ubijena civila ovde kad je tokom NATO bombardovanja. A vi sada imate drastičnu razliku. Ja mislim da je na 8 vojnika jedan civil poginuo, tako nešto, ali to pokazuje da Rusi vode izuzetno su pažljivi kako koriste, kako napreduju, da to nije ono pobi sve pred sobom pa, ili kao što su to radili ovi u Nišu kad su nas bombardovali tako. Verujte, Rusija je jedna sila, verujem da, i sad ja sam se malo našalio sa Putinom ranije, ali da vam kažem nešto, on je jedan ozbiljen čovek koji je sve to jako lepo analizirao, jako lepo to sve isplanirao i on sprovodi svoj plan. Znači, vi mislite dozvolite da... Dozvolite mi da završim, molim vas. Ajde, ja, pogledajte njegovu reakciju na sankcije, to je ovako bilo. U istog trenutka i te sankcije su se vratile kao bumerang Zapadu. Pogledajte, te sankcije su izazvale ekonomsku krizu na Zapadu i mislim da sve što radi, ja stvarno ništa tu ne bi menio, ne bi mu dao nikakav savjet, on radi kako zna i to dobro radi i to treba pozdraviti i naučiti nešto od njega. Znači, mislite da Rusija napreduje? Ja znam da Rusija napreduje. Tu nema dileme. A Britanci kažu da na neki drugi način izveštavaju, da pogledamo sada kako, na koji način oni izveštavaju. Now, Russia says it's ready for a prolonged conflict in Ukraine as its forces continue to make progress in the east of the country. The Ukrainian Defense Ministry said the offensive was in its most active phase, while Moscow said it would continue until all of its objectives had been achieved. Our correspondent Jeremy Bowen reports now from the front line in Ukraine's easternmost region, Luhansk. The Ukrainian army could be fighting a losing battle in Luhansk. They're committing reserves to the front line. Russian firepower is destroying towns and killing Ukrainian soldiers. One unit went into the line with 240 men and came out with 100 of them killed, wounded, and captured. Bakhmut is a town getting slowly eaten by the war. This week, it's around 3 miles from the Russians, well within range. Next week, it might be much closer. Civilians with somewhere to go have left. In the ruins in Donbass, the victory in Kyiv in March, the euphoria, glory, and sacrifice feel distant. Where's the ceasefire, says Mitri, even if it costs land? What could it change for me? The main thing is to stay alive. This is just the beginning. Everything is still to come. If we survive, we'll see how it goes. At a safe distance from the front line, civilians were brought to a railway platform for evacuation. Most were too weak and too old to leave before the war swallowed them, and now they're wounded.
Lida was rescued from ruined Severodonetsk, almost surrounded by the Russians. Thousands of Ukrainian civilians are still there. The train's been transformed into an ambulance and intensive care unit by MSF, Doctors Without Borders. The intensity of the fighting means the train is running at close to full capacity. The medics work continuous back-to-back trips. Relative safety in Lviv is 20 hours down the track. It's an escape capsule from a war that's so hard to predict that the medical teams only know who's coming in the last hours before they leave. Sometimes they're wounded the same morning. Mikhailo from Bakhmut was on the train 6 hours after he was hurt in an airstrike. I saw our soldiers standing nearby and crawled towards them. Then I realized my strength was leaving me and I wouldn't be able to crawl. I got up and started screaming. Even when families survived with them, the lives they led are smashed. My husband and I have lived together for 51 years in peace and harmony. And now it ends so badly. I guess we're running out of time. Yasser Kamaleddin organizes the train. Evacuating the wounded is vital for the Ukrainians as the war in the east intensifies. The hospitals closer to the front line are overwhelmed, are receiving continuously big numbers of patients beyond their capacity to cope. So it's very important for us and for the Ministry of Health here in Ukraine to make sure that these hospitals are always ready to receive more patients, especially war wounded. This war is much more organized now than it was back in February when it started. Not just medical evacuation, though what they're doing on this train is really remarkable, but also where the decisions are made, the generals, the presidents. You get the feeling that they've settled in for a long, hard, attritional struggle. The Ukrainians don't talk much about their own casualties. But the graveyards in the east are filling up, and their president says up to 100 soldiers a day could be dying in Donbas. He says only diplomacy can end the war. His allies, led by the US and UK, want to weaken Putin's Russia permanently. Their critics say they'll fight to the last Ukrainian. The currency of war is blood. New graves are ready. As they're filled, more Ukrainians will question the blood price they're paying and ask how much a ceasefire will cost. Jeremy Bowen, BBC News, in eastern Ukraine. Ovo je izveštaj britanskih medija, ali čak i u tom narativu koji je očekivan, vidi se da oni u ovom izveštaju u stvari govore da Ukrajinci gube. I da, to je nešto što je sve češće što možemo da čujemo čak i u tim medijima. Evo sada smo videli da evo čak i britanski mediji prenose reči Zelenskog koji je rekao da oni dnevno gube po 100 vojnika. I to samo na istočnom frontu, a imate i južni front, imate i severni front u okolini Harkova. Pritom za očekivati je da su te reči Zelenskog zapravo prikrivanje pravih gubitaka. I da je pravi broj poginulih vojnika mnogo bliži onome što smo čuli od generala Igora Konašenkova, koji je rekao da je recimo samo protekla 24 sata ruska avijacija i uopšte ruska oružana snaga da su uništile preko 300 neprijateljskih vojnika. A da je to stvarno tako da mi možemo sami da procenimo koje strani treba više verovati, govori nam primer Mariupolja. Ukrajinska strana je 2 meseca pa i više tvrdila da se Mariupoljski garnizon nikada neće predati, da su oni čvrsto rešeni da ostanu do kraja, da će ih uspeti nekako da izvuku. Ostalo je čuveno onako u ruskim medijima kada je jedan od tih komandanata Azova rekao da njima treba extraction, kao izvlačenje, pa je upotrebio pomalo nevešto engleski izraz. I na kraju od tog izvlačenja, odnosno extractiona, gde je on mislio da će da se ponovi scenariju iz Denkerka 1940. godine, nije bilo ništa. Ispostavilo se da je preko 2.500 pripadnika te neonacističke formacije Azov
položilo oružje i predali su se samo u fabrici Azovstal. I ovako mislili se na neprijateljskoj teritoriji. E, upravo to, upravo to. Dakle, mi ovdje smo svedoci izvrtanja istine, gdje predaja elitne nacističke jedinice kijevskog režima se prikazuje kao evakuacija. Dakle, oni su se evakuisali u ruski zatvor. Tako da, u skladu sa tim treba uzimati veoma oprezno te izjave Zelenskog ili bilo koga druga iz kijevskog režima, jer oni umanjuju sopstvene gubitke. Drugo, primjećeno je u posljednje vrijeme da veliki broj ukrajinskih vojnika koji pogine, jednostavno njihovi drugari iz vojnih jedinica ih ostave tako na bojnom polju. Dakle, uopšte ih ne pokupe sa sobom, ne uzmu ih da bi ih sahranili, nego ih ostave tako. I onda Rusi idu i sahranjuju. Imate snimke gdje ruski vojnici uzimaju te leševe nesrećnih Ukrajinaca i sahranjuju ih po pravoslavnom običaju. Zašto se to dešava? Iz dva razloga. Prvi razlog je taj što veći broj leševa koji bi stigao u pozadinu, u gradove i sela iz kojih potiču ti ukrajinski vojnici, neminovno bi doveo do toga da se stanovništvo zapita: čekajte, ko u ovom ratu pobeđuje i ko ovdje stvarno više gine, mi ili Rusi? Kada bi ti leševi počeli da pristižu u stvarnim brojevima, onako kako ukrajinski vojnici ginu, to bi promenilo sliku koju ukrajinsko stanovništvo ima o ovom ratu. Jer oni su potpuno izolovani. Medijska manipulacija o kojoj smo razgovarali na početku je još više prisutna u samoj Ukrajini, gdje je čak zabranjeno da se i preko društvenih mreža prenose snimci borbenih dejstava. Zato sada snimci koji dolaze, recimo, iz tih gradova koji su, u kojima su vojni ciljevi koje ruska vojska gađa visoko preciznim raketama, više nemate snimaka koji pokazuju koji je objekat, nego je sve zamućeno. Samo se vidi da tu negdje ima nekog plamena i da se čuje neka eksplozija. I to je prvi razlog zbog koga oni umanjuju svoje gubitke i ne uzimaju svoje mrtve sa bojišta. A drugi razlog je možda još okrutniji. Naime, za svakog poginulog vojnika ukrajinska vlast bi morala da isplati novčanu nadoknadu porodici. A kada nema leševa, ti se ljudi vode kao nestali. Za nestalog se ne isplaćuje nikakva nadoknada. Znači, oni više, ne samo što sopstveni narod dovode u zabludu, nego i na jedan zaista kvaran način zarađuju na nesreći sopstvenih vojnika i njihovih unesrećenih porodica. I ja bih se samo osvrnuo na onu priču koju smo imali malo čas, zašto sad Rusi recimo koriste i neke starije tenkove. Zašto? Zato što je značajan priliv dobrovoljaca u redu ruske vojske. Onih ljudi koji nisu bili kadrovski vojnici. Znači, koji nisu prošli kroz one opsežne vojne vežbe koje prethodnih mjeseci izvodila ruska vojska. I kada dođe neko koji je tek od skora stupio u redove vojske, mnogo je isplativije i bolje dati mu stari tenk da upravlja njime i da na takav način može u slučaju recimo toga da je neki neiskusan vozač pa dođe do recimo sletanja. Jer to zna da vozi. Pa, znate, manje šteta ako recimo skrene s puta stari tenk nego neki novi. Tako je. Dok ne steknu iskustvo. Kada steknu iskustvo, onda ih prebace na nove tenkove. Inače, ruska vojska ima ogromno, verovatno najveće na svetu, najbrojnija na svetu po pitanju tih tenkova. Neke procene kažu da ima preko 20.000 tenkova, što je mnogo više i od Sjedinjenih Američkih Država, gotovo dva puta više. Prema tome, Rusi imaju tog materijala zaista na pretek i nema nikakvih problema u tome da svojim dobrovoljcima daju na korištenje i neke starije komade tehnike. Svakako treba voditi računa o onome što se piše u zapadnim medijima i kada vidimo i ovakve scene, treba se prisjetiti i sljedeće činjenice. U vreme agresije NATO pakta 1999. godine, šta su oni gađali? Gađali su naše mostove, gađali su železničke pruge, gađali su puteve, naravno, škole, bolnice, civilne ciljeve. Treba stanice. A pogledajte ovdje, Rusi nisu gađali ukrajinske železničke pruge. Vrlo retko se dešava da neki most, recimo kao što je bio slučaj u okolini Odese, gdje se baš znalo da preko tog mosta dolazi pomoć u naoružanju iz Rumunije. Pa su taj most gađali. Ali gotovo svi mostovi preko reke Dnjepar koji deli Ukrajinu na pola su ostali čitavi. Dakle, ruska vojska da je htjela da vodi rat do istrebljenja sa Ukrajinom, oni bi odmah najprije uništili sve mostove, uništili bi im sve železničke pruge, ali to nije urađeno. I zato, štedeći civilne ciljeve, ruska vojska pokazuje u stvari kako treba da se vodi rat u skladu sa međunarodno priznatim pravilima ratovanja, a u krajnjem slučaju u skladu sa hrišćanskim moralom. U novogodišnjoj noći 99. godine Putin je nasledio rusko predsjedništvo od Borisa Jelcina. Ovo je njegov inače prvi intervju u Kremlju.
Владимир Владимирович, система у нас такая будет. Если позволите, мы так чуть-чуть покомандуем, да? Можно? Можно. Договорились. Вот сейчас, пока будет вешать микрофон, мы будем снимать в системе без остановки. Попробуем задать какие-то, может быть, вопросы такие всякие. Первый вопрос. Вы освоились в Кремле вообще? Освоился. И как вам? Удобно. Удобно? А вот кресло президента, оно какое-то? Не жмет. Не жмет, а наклон спинки? Устраивает. Серьезно? Я на спинку не облокачиваюсь, я больше на стол облокачиваюсь. А на столе вот как-то такая нерабочая атмосфера? Или вы просто педант по натуре? Я просто знаю, что стоит только на полдня расслабиться, и стол будет завален бумагами нужными и не очень нужными. Поэтому стараюсь всегда следить за тем, чтобы на столе было чисто. А что сейчас у вас на столе? Можем подойти? Можно. Смотрите. Это материалы завтрашней поездки в Иваново. Потом материалы по поводу награждения завтра женщин, к 8 марта. И один материал из ФСБ, но его переворачивать не будем. Вот так. Как Жилов, да, говорил? Держи перевернутым. Да. Ну вот ты только что убрал. Можно посмотреть? Да, точно. Можно, можно. Это все дела? Один из вариантов, который разрабатывается и рассматривается в качестве возможного, одного из возможного варианта развития экономики. Слушайте, вот так вот просто, так вот в столе будущее страны. Один из возможных вариантов, я сказал. Вы знаете, я должен признаться, мы хотели вас порадовать анекдотом о Путине. Вчера прорыли все, даже в интернете, уж там все знают. 25 тысяч ссылок на Путина нашли, ни одного анекдота. Это что, значит, вас народ не принял еще? Я думаю, серьезно относится просто. Ну не настолько же серьезно, послушайте, ну всех есть анекдоты. Ну, значит, я еще не дорос до того, чтобы обо мне анекдоты. А вы знаете, какие анекдоты себе? Нет, не знаю. Так как я могу знать, если их нет? Даже вы их не нашли. Владимир Владимирович, скажите, пожалуйста, а что вот на столе осталось от Бориса Николаевича? А все. Что ваше? Компьютер только. А вы компьютерный человек? К сожалению, нет. И интернет нет? Нет. В интернете. Да? Обучаюсь. Меня дети обучают. А дети были в кабинете? Были один раз. И как впечатление? В общем, насколько я понимаю, их это не очень интересует. Но в кресле сидела дочь? Нет, нет. А почему? Пускай она сначала за компьютером посидит немножко. Скажите, что вы сейчас видите из этого кабинета? Вы знаете... Из этого кабинета видно, что наша страна нуждается в реконструкции для того, чтобы иметь будущее. Вот это есть некоторые очевидные вещи, которые из этого кабинета должны быть видны. Надо понять, что, и, собственно говоря, это понятно, что идет очень жесткая конкурентная борьба не только между фирмами на рынке, но и между государственными на международной арене. И к нашему глубокому сожалению есть определенное чувство тревоги, потому что мы не являемся лидерами в этом соревновании. Владимир Владимирович, сколько времени сейчас? Сейчас без 20. Полночь. А у вас нет без 212. На руках часов нет? Есть. А на какой руке? На правой. На правой? Вы левша? Нет, я не левша, но просто я люблю часы носить на руке так близко к запястью. И заводная головка, она, если на левой руке носить часы, она задевает кисть. Ну, говорят, сейчас модно в Кремле носить на правой руке. Первый раз слышу, не знаю. Мы прочитали сегодня в газете. Не знаю.
Новые может выборы. Быть, может быть. Не знаю. Скажите, а что буквально? Вы хотели, чтобы я посмотрел на часы? Я так и понял. Скажите, а что буквально видно из ваших окон? Знаете, я, честно говоря, даже ни разу не подходил бы к окопу. Неужели мы станем свидетелями такого исторического момента? Можно, можно. Давайте посмотрим. Некогда было как-то к окну подойти. По-моему, это во двор, по-моему. То есть вы не любопытный человек по натуре? Любопытный, но как бы не отвлекаюсь на вещи, которые не считаю главными. Да, нет, я ошибся. Слушайте, это не во двор, это почти на Ивановскую площадь. Проезд на Ивановскую площадь. Я недавно видел фотографию на выставке, где Николай II на крыше этого дома с женой. И что он там делал? Смотрел на Москву. Но ему делать нечего было, он по крышам шастал. Вот Николай II? Да. Вот видите, да, путешествовал себе. Владимир Ильич, а вот на хронике, которую мы копали, там, скажем, Ленинградской, у вас такой творческий беспорядок на голове, а сейчас волос к волосу такой. Просто волос мало осталось, поэтому легко их распределить, волос к волос. Но тем не менее, вот эти моменты, так сказать, которые теперь обязаны, которым вы должны соответствовать, они вас напрягают? Нет, я привык. Просто как бы взял за правило. А когда что-то делаешь для себя обязательным, то и привыкаешь к этому, то это не тяготит на самом деле. А вы не чувствуете вот 4 камеры, 5, сколько там их? Вы не можете себя как бы звездой не чувствуете? Нет. Я отношусь к этому как к элементу, который включен в рабочий график сегодняшнего дня. Притом в последнюю очередь. Мне вас жалко просто, что вам пришлось столько ждать. Тогда давайте пойдем. Пойдем. Пошли. Так, вы за мной идете, да? Да. Пожалуйста. Когда человек властвует над другими, он утрачивает собственную свободу. Так ли это? Честно, так. Я не знаю, как насчет того, как себя чувствует человек, который властвует над другими. Я не чувствую себя человеком, который над кем-то властвует. Но когда загрузка очень большая, служебными делами, когда от твоих решений очень много зависит, и чувство ответственности в связи с этим довольно планка высоко поднята в связи с этим, то человек превращается отчасти в функцию. Когда вступили в КПСС, как это происходило и когда выходили? Я уже работал в органах безопасности. И это было предопределено. Если бы я не вступил в КПСС, меня бы уволили. У нас были такие случаи, когда, особенно на службе во внешней разведке, это было просто абсолютно невозможно, нереально, не быть членом КПСС. А что касается выхода из КПСС, то я не выходил. КПСС прекратил свое существование. Я все сложил аккуратно в стол. Так это все там лежит, я имею в виду учетную карточку, партийный билет. Это нам? Нет. Это нам всем. Это, ребята, пора спать. Thank you.
Нет, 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 вчера спать-то лег. Почти полчетвертого ночи. Полчетвертого ночи, да? Угу. Конечно, надо буквально. Сейчас пару снимков сделаем, угу. Пока собирается. А боку можете? Так, как тут по самому? Вы очень устали, у нас все замучили. Сделайте вид, что утро. Вид раннего утра не получается. Я так со стороны наблюдаю. Пожалуйста, можете пиджак так взять на задницу? I da, u toj novogodišnjoj noći, pred očih 2000. godine, Boris Jelcin je svakako šokirao naciju, neki kaže obradovao, da se istog trenutka povlači sa mesta predsjednika. Putin je najpre bio VD, a 2000. je i izabran na mesto predsjednika. Ako sada gledamo 22 godine kasnije vladavinu Vladimira Putina, kako je ocenjujete, to ću vas pitati još kratko da prokomentarišete telefonske razgovore sada koje imao tokom ovog vikenda. Posebno ovaj danas je zanimljiv za našu zemlju, razgovarao je sa Vučićem o ceni gasa i o drugim. Ma osobdevanju o ceni gasa je drugo. Pa prvo da se vratim na ovo, gledajte, zamislite da je Putin došao godinu dana ranije, da je došao godišnje noći 98. na 99. godini, mi bi verovatno danas drugačije pričali ili barem bi imali drugačiju situaciju na prostoru. Drugačije bi pričali o NATO-u, verovatno o Zapadu možda. A nažalost došao je na kraju 99. godine kada smo mi doživjeli jednu totalnu agresiju, zločinačku agresiju nad našom zemljom, ubijanje žena, dece, civila. I dobro je govorio, mislim da malo pre, kapetan Draja, neko je rekao kako sada Rusi vode računa ozbiljno o civilima. Ustavno oni kažu, ruši se zgrade tamo gde je tenk u prizemlju, gde oni koriste i dom zdravlja, pa uđu tenkom dole, pa onda, naravno, tu nema civila, nije to, to zna i ovi koji, i ruska strana to zna. Ali gledajte koja je to drastična promjena i za svet, i za Rusiju, i za ruski narod. Evo zavešću vam jedan ekonomski parametar. Rusija je uvezla, Rusija je inače Sovjetski savez uvozio od 66. godine pšenicu, pošto je sad pšenica na dnevnom redu i gaz, što bi rekli. Od 66. godine Sovjetski savez uvozio pšenicu u velikim količinama. Krenulo se sa nešto sa 1.200.000, pa 12 miliona. 95. godine Rusija je uvezla 47,6 miliona tona pšenice iz Amerike. Iz Amerike. Vrlo precizno. Zamislite koje su to cifre. A danas Rusija izvozi preko 50 miliona tona pšenice. Doduše, ako se pokaže tačne ove prognoze da će ove godine roda bude 130 miliona, to može biti da čak i 80 miliona tona izvezi. I sad zamislite tu ekonomsku zavisnost koja je Rusija, to je bivši Sovjetski savez, kasnije Rusija, imala prema Sjedinjenim Američkim Državama. Jer i tu pšenicu su se odvijali uglavnom na kredit. Uzimali su ogromne kredite od Amerike, od Sjedinjenim Američkih Država, i da bi mogli da prehrane ljudi. Neki kažu čak i da je perestrojka, glavni razlog perestrojke i sve što se dešavalo jeste upravo nestašica hrane i nestašica pšenice. A da ne govorimo o drugim ekonomskim parametrima, kako su ljudi tada živjeli u Rusiji, pa Amerikanci su kupovali akademike za 20, 30, 50 dolara da im daju sve moguće informacije. Tako da dolazak Putina i promjena vlasti u Rusiji, to je za ruski narod ogromna dobit, ako mogu tako da kažem. A za nas je ogromna šteta što je Jelcin uopšte bio. Ja sam jednim nekim ruskim novinama dao, pa vidim, naljutili se bili, jer sam rekao, pa što se mene tiče, za mene, ja više, ja što neću upotrebiti reč mrzim, ali više ne volim Putina, nego čak i ove koji su nas bombardovali, zato što ovoga bre, izvinite, Jelcina, nego što i ovi što su nas bombardovali, hteli da uzmu deo teritorije zemlje, imali cilj, a ovo je pobego sa bojišta, što bi rekli, i počeo da im povlađuje od onih od kojih mi smo zavisili. Druga stvar je,
Na, pazite, moram da se vratim na ovo. Gledajte vi, stalno, mi se stalno vraćamo na posljedice. I nas navede, to je onaj početak priče o medijskoj propagandi, i nas navedu da mi večeras i svako večer pričamo o posljedicama. Da li je ovaj istiniti prilog ili nije istiniti prilog oko toga kad ovog Engleza spašavaju, da li su ovi poginuli, da li dete je istina ili nije istina. A mi moramo svaki put kad pričamo da se podsjetimo na 2014. godinu i ono što je dogovorno 2014. godine. Juče je bivši premijer Japana rekao ono što je i Merkelova pokušala da kaže, pa su je učutkali vrlo brzo, učutkali su i njen kabinet, ako mogu tako da kažem, a on je rekao vrlo precizno, on je rekao za ovaj rat je više kriv Zelenski nego Putin i Rusija, zato što Zelenski je mogao, imao je prilike da reši pitanje da ne dođe do rata, da nije tražio prijem u NATO. I jasno je bilo da Ukrajina i da Rusija ne može dozvoliti da NATO im dođe na, što bi rekli, na 3 minute rakete od Kijeva do Moskve, i da je rešio pitanje statusa Luganske i Donjecke oblasti, tačno Donbasa ukupno, ali pre svega Luganske i Donjecke oblasti. On ništa toga nije radio. I sad slušajte vi njegove rečenice koje on stalno ponavlja mantru. On samo govori dajte mi oružje, dajte mi oružje i pare. Dajte mi oružje i pare i pobedit ćemo Rusije. Da li ste čuli vi neku suvisnu rečenicu? Da li ste rekli da vi čuli Zelenskog da govori o tome kako će obezbediti ekonomski, da funkcioniše, da ti ljudi mogu sutra da prežive? Podaci govore da će preko 50% BDP, GDP-a ili bruto društvenog proizvoda, kako hoćete, da padne u Ukrajinu. Za Rusiju se prognozira 10 do 12%, ali 10 do 12% i 50% to nije isto. A naročito na ekonomsku poziciju koju je Ukrajina i Rusija imali. Ukrajina je bila jedna od najsiromašnijih zemalja u Evropi. Kad sad na toj najsiromašnijoj zemalji, padne zemlji i tim građanima koji su imali najmanji bruto nacionalni dohodak u Evropi, padne to još na 50%, pa ti ljudi ne mogu da prežive i da nema, i da nema rata. Evo, nastavit ćemo. Da i ovu rečenicu kažem, staću ja kad ste me zaobilazili, pa ja sam, ne mogu da ove podatke. Pomenuli ste 40 milijardi Amerike. Da, tačno je, Amerika je odlučila 50 milijardi. Samo jedan podatak, pogledajte. Oni su saopštili da od tih 40 milijardi, 8,7 milijardi ide odmah za vojnu industriju u Sjedinjenim Američkim Državama, jer, kaže, mi smo ispraznili magacine i poslali smo Ukrajini 3,7 milijarde opremu. Znači, za 3,7 milijarde je poslato Ukrajini, a onda vojnoj industriji se daje 8,7 milijarde. Evropa je saopštila i sve njihove zemlje, i Francuska, ta pomenuta, i Engleska, i Nemačka, da su oni ispraznili svoje magacine. Kako će? Oni mora da popune, to je ratna rezerva, mora da se popuni ti magacini sa ratnom rezervom. Gdje će nabaviti ratnu rezervu? Pa najčešće u Sjedinjeničkim državama, jer u Sjedinjeničkim državama 60 milijuna ljudi radi u vojnoj industriji. Prema tome, nemojte da nas uvede taj medijski, ako da, tako mogu da kažem, medijska ofanziva, da se bavimo samo trenutnim događajima. Moramo uvek da se podsjetimo zašto je došlo do trenutnih događaja i ko je prouzrokovao te medijske i te sadašnje događaje. Nisam, dugujem vam za razgovor. Odgovorit ćemo dok imamo još vremena. Mnogi inače iznenadila vez da Putin u Ukrajinu šalje Čečene. Evo kako Putin gleda na Kadirova. On je odgovorio jednom novinaru na to pitanje i možda je to razjasnio. Da. Когда вы заговорили о выборах, город выборный, и, Владимир Владимирович, я уверен, что будут нервы, и нервы будут срывать, и уже началось. Нам уже рассказали, что оппозиция – это враги народа. Значит, нам уже показали вашего бывшего премьер-министра в прицеле оптической винтовки, в оптическом прицеле винтовки. Я думаю, что роль государства в том, чтобы задать форматы, задать берега, то есть сказать, за какие берега не выходить. Не могли бы вы вот здесь и сейчас сказать своим губернаторам и, пользуясь своим гигантским, на самом деле, авторитетом и общественным силам, где в конкуренции за горизонты будущего драться можно? Без правил? А где есть правила? Без правил нигде нельзя. Значит, если мы цивилизованное государство... Значит, можно искать врагов народа. Можно... Понимаете, мы этот год, если мы начнем искать врагов народа, мы закончим черти чем. Я даже говорить не хочу чем. Да, я понимаю и знаю, о ком вы говорите. Говорите об одном из руководителей наших регионов на Кавказе. Понятно. Я лично с ним разговаривал по этому вопросу. Но, вы знаете, давайте исходить из реалий нашей жизни. Каковы эти реалии? Кто этот человек, о котором вы говорите? Да, он сегодня руководитель, значит, одного из регионов Чеченской Республики. А с чего он начал?
Он воевал с нами в лесу. Вы не забыли про это? С оружием в руках. Вместе с отцом. Который, отец его, его никто не заставлял, отца. Никто не вербовал. Никто не принуждал. Он сам пришел к выводу о том, что Чечня должна быть с российским народом и должна быть с Россией. И это выгодно. Это соответствует интересам чеченского народа. Это трудная очень трансформация внутренняя. Причем она действительно изнутри шла. И я знаю, что вот с этими же убеждениями работает и Рамзан Кадыров. Он бы никогда не стал возглавлять никакую республику в составе Российской Федерации, если бы не был убежден, что это правильный выбор. Понимаете, это люди, которые готовы рисковать всем, в том числе и своей жизнью. Как-то он мне сказал такие слова: «Дайте умереть достойно». Они готовы к этому. И вы понимаете, да, но в интересах своего народа. Но надо понимать, что это за люди. Ну, я уже не говорю про то, что это Кавказ, люди горячие, но и становление этих людей как людей, занимающихся государственной работой на высоком политическом уровне, оно тоже идет непросто. Они же, мы же все люди, мы все из своего собственного прошлого. Но надеюсь, что и руководители Чечни, и другие руководители регионов Российской Федерации будут осознавать уровень и степень своей ответственности и перед людьми, которые живут на их территории, и перед Россией в целом. И к ним придет понимание, что действовать или формулировать свое отношение к тем или иным оппонентам крайними способами, это не значит способствовать стабильности нашей стране, а наоборот, это значит наносить ущерб этой стабильности. И вот если это осознание придет, я уверен, что так и будет, потому что они искренне работают на общенациональные интересы, вот тогда и не будет таких высказываний. Ну, наверное, в этом есть и мои упущения. Evo, čuli smo ovde, Putin kaže da je to unutrašnja transformacija Čečena. Može li se to desiti u Ukrajini? Pa, sve je moguće. Gledajte, Putin je dokazao i pokazao da on majstorno od neprijatelja pravi prijatelje. Možda je moguće da će taj ukrajinski narod da se dozove sebi. Verovatno će ovaj glumac da ode i da eventualno neki drugi čovjek dođe i da kaže dosta više. Jer definitivno Rusi i Ukrajinci su isti narod. Pravoslavni narod. I to je, mislim, jasno kao dan. Isto kao što smo, recimo, mi Makedonci isti narod, srpski narod, samo što su oni ovaj sada Makedonci, ali tako, ali su nekad bili Srbi. Ali šta se dešava? Ja ću samo malo pre da se nadovežem na onaj film, jer ne mogu da ga zaboravim, a to mi je nekako bilo u tom kontekstu. Gledajte, Amerikanci izvanredno lažu. Oni, gledajte, ja sam jednog trenutka pomislio sad će da se ovi pojave naši glumci i Fore i Fazoni i Branko Kockica. Znači, ono nema veze ni sa čim. Gledajte, njihova izvanredna akcija je bila spasavanje pilota Zelka, koga je ekipa, odnosno naši protivavionska odbrana, oborili su F-117. I oni su ga odlično spasili. E, zato imaju oni odlične te pilote koje vrše traganje i spasavanje. Dakle, to je izvanredna akcija. Ovo je gluma i to podsavezna. Na koji snimak mislite? Britanac? Da, Britanac. Znači, to je podsavezna liga, neka snimanje, nešto bez veze, da bi se u stvari pometnje unela u, recimo, naše redove. Da, mi mislimo da se to tako radi. To je njihova stara, to je njihov stari štos koji oni proturaju kroz filmove godinama. Znači, sve naopako rade. I sve naopako prikazuju. Znači, spasavanje pilota Zelka izvanredno, ocena. Što se tiče Putina i kad je on postao predsednik i tako dalje, gledajte. Ima jedan film, videoklip tamo na onom YouTube-u gde se onaj Clinton smeje Jeljcinu. Jeljcin je pijan, on mu se smeje i to se grohotom smeje za njega. E vidite, od te pijane Rusije koja je bila sa Jeljcinom, došla je jedna trezvena Rusija, jedna jaka Rusija,
a desila se Alzheimerska Amerika. I u tome je sada razlika između Amerike i Rusije. Znači, imamo jednu Alzheimersku koja traži mamu u gledalištu i imamo jednog ozbiljnog čovjeka koji je za 20 godina postao u jednog, porastao u jednog predsjednika kome se divi ceo svet. I ono što ste na samom početku pustili, ono ja mislim da tu ima i nekih naših signala, da, jer ima taj vic sa kime se graniči Rusija, ne graniči se ni sa kim i tako dalje. I kad govorimo o granicama Rusije, ne možemo da zaboravimo da Rusija je bila nekad naljesci. I to je njihova teritorija bila, koja je prevarom, znači prevarom su je prodali, jer kaže navodno nisu znali šta će s njom, ali nema veze. Ima ono što su ruski navijači na jednoj utakmici istakli su veliki natpis: Krim je Rusija, Aljaska je Rusija, sve je Rusija osim Kosova. Kosovo je Srbija. Da, to su naravno šaljivi transparenti. Sukob u Ukrajini je znatno kompleksiji od onoga što mediji prikazuju. I to kaže Daniel Ganser, inače švajcarski istoričar. No, ovdje govori o politici koju vode Sjedinjene Države. 1948 manipuliert die CIA die Wahlen in Italien. Das darf man nicht. Haben sie aber gemacht. Imperiale Politik. 1950 bombardieren die USA Nordkorea. 1953 stürzen die USA im Iran die Regierung. Das darf man nicht. 1954 stürzen die Regierung in Guatemala. Arbenz. Dann geht es weiter. 1961 versuchen sie, die Regierung in Kuba zu stürzen, die Schweinebucht-Invasion. Es funktioniert nicht. 1964 beginnen sie, Vietnam zu bombardieren und sagen, die Vietnamesen haben angefangen, der sogenannte Gulf of Tonkin-Zwischenfall, von dem wir heute genau beweisen können, nein, den hat es nicht gegeben, die Amerikaner haben gelogen. Das führt zu 11 Jahren Krieg und 3 Millionen Toten. Also wir sprechen nicht über Details. 1964 bis 1975 ist dieser Vietnamkrieg. 1973, am 11. September übrigens, stürzen sie die Regierung von Allende in Chile und installieren Pinochet, den Diktator. Der Pinochet nimmt die Opposition ins Flugzeug, fliegt über den Pazifik und wirft sie dort ab. Das ist Terror. Das verhindert bei den Familien, bei den Müttern, bei den Geschwistern, dass sie abschließen können vor dem Grab, weil sie hoffen immer, dass ihre Kinder noch zurückkehren. Das bricht die Bevölkerung. Das ist 73. Das geht weiter. 1979 unterstützt die CIA die Mujahedin in Afghanistan. Die ganzen 80er Jahre lang werden radikale Muslime in Afghanistan bewaffnet. Durch Saudi-Arabien und die USA. Warum? Man will die Sowjetunion in Afghanistan in eine Niederlage hineinbringen, beliefert die Mujahedin, auch Osama bin Laden, Al-Qaida, mit sogenannten Stingerwaffen. Und mit Stingerwaffen können dann die Afghanen die Russen abschießen mit ihren Helikoptern und dann verlieren die Russen den Krieg in Afghanistan. Es funktioniert, ich sage nicht, dass es funktioniert hat. Zuvor, noch 1979, hilft man Saddam Hussein an die Macht. Unterstützt Saddam Hussein 1980, als er Khomeini angreift. Dann hat man den Krieg zwischen dem Iran und dem Irak. Ja, der Irak fängt an, Saddam greift an, aber ganz still unterstützt man Saddam Hussein. Damals war er der Freund des Westens. Warum? Weil man möchte den Iran schwächen. Also 80 bis 88, dieser Krieg. Und in der Iran-Contra-Affäre 1986 wird aufgedeckt, dass das Imperium gleichzeitig noch den Iran bewaffnet hat. Wenn das nicht abgefahren ist, beide Seiten bewaffnen, weil dann schlachten sie sich noch besser ab. Georg Friedman hat gesagt, amerikanischer Geostratege, man sollte die Deutschen und die Russen gegeneinander hetzen. Wenn die sich gegenseitig töten und sich das deutsche und das russische Blut vermengt, ist das ein Vorteil für das US-Imperium. Diese Dinge wurden gesagt. Man muss sie zur Kenntnis nehmen. Und darum ist es sehr wichtig, dass Deutschland die Freundschaft zu Russland pflegt. Das ist wirklich wichtig.
1986 bombardiert man Libyen. Ja, Ronald Reagan bombardiert Libyen 1986. Darf man das? Wie wäre denn das gewesen, wenn Libyen 1986 die USA bombardiert hätte? Das hätte sehr irritiert. 1990 marschiert Saddam Hussein in Kuwait ein, im August 1990. April Glaspie, die amerikanische Botschafterin, sagt ihm zuvor, die Amerikaner hätten nichts dagegen, wenn er seine internationalen Probleme so löst, wie er das für richtig hält. Als er aber einmarschiert, sagt man sofort, das geht ja gar nicht. Der UNO-Sicherheitsrat verhängt ein Embargo. Es gibt einen Krieg, Operation Desert Storm. Die Amerikaner bombardieren Irak und Kuwait 1991, setzen dann den Irak unter Embargo. 1996 sagt Madeleine Albright, die Außenministerin, ist im Fernsehen, im amerikanischen Fernsehen, und die Journalistin fragt, in diesem Embargo gegen Irak sind schon 500.000 Kinder gestorben. Ist das der Preis wert? Und sie sagt, yes, I think the price is worth it. Das ist imperiale Politik. Okay? Und wir sind erst Mitte der 90er Jahre. Die Grünen sagen sie, nie Krieg etc. Und dann Joschka Fischer und Schröder machen 1999 mit dem amerikanischen Imperium mit und bombardieren Serbien. Völlig illegal. Ein illegaler Angriffskrieg. Und es wird mit dem Trauma der Deutschen gearbeitet, dass die Regierung nämlich behauptet, es gebe Konzentrationslager in Serbien, was nicht wahr war, aber was natürlich in der deutschen Bevölkerung diesen Schockeffekt ausgelöst hat. Und dann hat man ohne UNO-Mandat, ist man plötzlich wieder im Krieg, unter Rot-Grün. Ja, das haben viele bis heute noch nicht richtig verarbeitet, ich vielleicht auch nicht, aber so ist es. Dann kommt 2001. 2001 kommen die Terroranschläge vom 11. September, die bis heute nicht geklärt sind. Und während diesen Terroranschlägen wird das US-Imperium so, dass es sagt, die neue Rahmenerzählung ist der Krieg gegen den Terror, erlaubt uns alle Kriege zu führen, die wir wollen. Okay? In diesem Zustand sind wir jetzt. Ja, wir sind immer im sogenannten Krieg gegen den Terrorismus. Aber ich kann allen Menschen, die jung sind, dann kann ich ihnen nur sagen, lehnen Sie den Krieg gegen den Terrorismus ab. Er ist durchsetzt mit Lüge und Gewalt. Und wir können das wissenschaftlich beweisen. Es ist nicht irgendeine Theorie, sondern wir wissen, 2003 fängt der Angriff auf den Irak an. Die amerikanischen Soldaten, die in den Irakkrieg gezogen sind, haben bei einer Umfrage gesagt, 80%, dass sie glauben, dass sie im Irak sind, weil sie Saddam Hussein bestrafen müssen für seine Rolle bei 9/11. Aber Saddam Hussein hat überhaupt nichts mit 9/11 zu tun gehabt. Das heißt, die Kriegspropaganda funktioniert genauso, wie Goebbels es gesagt hat. Es kommt nicht darauf an, ob es Wahrheit ist, sondern es kommt darauf an, dass es aus allen Kanälen immer wieder wiederholt wird. Das wird eigentlich gemacht. Und dann, wenn man es genügend lang wiederholt, ja, dann glauben es die Leute. Und das ist eigentlich der Trick der Kriegspropaganda. Dann kommt den Medien eine ganz entscheidende Rolle zu. Die Friedensbewegung, ja, die muss immer wieder eigentlich den Grundsatz wiederholen, dass wir fest davon überzeugt sind. Und dafür haben wir empirische Belege, viele, dass die größten Probleme im 21. Jahrhundert eben nicht mit Gewalt gelöst werden können. Das ist der Konsens der Friedensbewegung. Wir wollen keine Kriegspropaganda, wir wollen keine Folter, wir wollen keinen Überwachungsstaat, wir wollen keine Milliarden für die Rüstungsindustrie und wir wollen eigentlich diesen ganzen Wahnsinn gar nicht. Den brauchen wir nicht, hört auf, wir wollen ihn nicht. Nach den Terroranschlägen vom 11. September, es ist jetzt genau 16 Jahre her, ja, wenige Tage noch und dann sind es 16 Jahre her seit diesen Terroranschlägen, habe ich mich schon zuvor mit dem amerikanischen Imperialismus beschäftigt, aber dann nochmals vertieft mit dem Einsturz von WTC-7, dieses dritte Gebäude, wie das nie erwähnt wird, über das nicht gesprochen wird. Und ich sage einfach hier, die Terroranschläge vom 11. September sind nicht geklärt. Trotzdem ist die Bundeswehr nach Afghanistan gezogen.
auf der Basis eines nicht geklärten Terroranschlags. Okay, das ist völlig verrückt. Die Amerikaner sind... Die Amerikaner haben nach den Terroranschlägen vom 11. September 2001 nicht einen ganzen Monat gewartet, schon am 7. Oktober 2001 sind die in Afghanistan eingefallen. Dürfen sie nicht. Ist nicht erlaubt. 2003, Irakkrieg habe ich schon gesprochen, mehr als 1 Million Tote seither im Irak. Ja. Dann geht es weiter. Wir haben 2011 die Bombardierung von Libyen. Sarkozy, Obama und die Briten, zu dritt Cameron, greifen Libyen an. Das Recht hatten sie nicht. Sie sehen immer wieder, sind die NATO-Staaten aggressiv. Trotzdem stellt sich die NATO da als ein Friedensbündnis oder ein rein defensives Bündnis. Ist sie nicht. Die NATO ist ein aggressives Angriffsbündnis und eine Gefahr für den Weltfrieden. Das ist die Tatsache. Fängt auch der Syrienkrieg an, über den völlig falsch berichtet wird. Man hat immer gesagt, es ist ein Bürgerkrieg, Assad bringt seine Bevölkerung um. So ist es nicht. Die CIA hat $1 Milliarde investiert, $1 Milliarde in der sogenannten Operation Timber Sycamore, um alle Gegner von Assad zu bewaffnen, um ihn zu stürzen. Dann hat man mit den Saudis, mit den Kataris, mit den Türken, mit den Engländern und den Franzosen zusammengearbeitet. Dieser Regime-Change hat nicht funktioniert. Ja, es ist also ein anderer als Allende 73 oder Mossadegh 53. Da wurden die Regierungen gestürzt. Assad ab 2011 konnte nicht gestürzt werden, weil die Iraner und die Russen sozusagen sich hinter Assad gestellt haben und nicht wollten, dass er gestürzt wird. Also das ist 2011, das ist unsere Geschichte. 2014 fängt der Ukraine-Krieg an. Ja, und da wieder die Amerikaner sagen, ja, das ist Putins Schuld. Der ist irgendeines Morgens aufgestanden und hat gesagt, jetzt krall ich mir die Krim. Ja. Aber ja, so steht es bei Ihnen in den Zeitungen. Ja. So war es aber nicht. So war es nicht. Es war eine verdeckte Operation, die darauf abzielte, die Ukraine eine andere Regierung zu verpassen, damit eine neue Regierung die Ukraine in die NATO hineinzieht. Ja. Es gab einen Putsch. Und die Russen haben auf diesen Putsch reagiert und sich ihren Stützpunkt auf der Schwarzmeerflotte gesichert, indem sie dort eine Abstimmung durchgeführt haben. Dann kam es zur Sezession der Krim. Natürlich können wir das noch lange weitermachen, aber sehen Sie, der amerikanische Imperialismus, und hier nehme ich nur ein paar Fakten, ich habe überhaupt nicht alles erwähnt, über Agent Orange habe ich noch gar nicht gesprochen, es gibt noch viele andere, Hiroshima, Nagasaki habe ich nicht erwähnt, hat Herr Drewermann schon gesagt, aber wir sprechen hier nicht über ein kleines Problem, sondern wir haben ganz massive Gewaltprobleme mit dem amerikanischen Imperialismus. Obama, der völlig zu Unrecht den Friedensnobelpreis erhalten hat. Ja. Obama hat im Jahr 2016 insgesamt 7 Länder bombardiert. Das muss man sich mal vorstellen. Aber eine solche Übersicht finden Sie nicht in der Süddeutschen Zeitung. Finden Sie einfach nicht. Auch nicht in der Bild, auch nicht in Spiegel TV. Sie müssen sich diese Übersicht selber erarbeiten. Bombardiert wurden 2016 Afghanistan, Pakistan, Jemen, Irak, Somalia, Syrien und Libyen. Sag mal, ja, das sind ja alles muslimische Länder, macht doch nichts. Terroristen. Ja? So läuft die Indoktrination. Und da muss die Friedensbewegung sagen, nein, wir sind eine Menschheitsfamilie. Es ist niemand ausgeschlossen. Durch die Geburt gehört man zur Menschheitsfamilie und das Leben ist heilig. Evo, videli smo švajcarski istoričar priča o tom problemu i zaista analizira i ovaj sukob, ali i politiku Sjedinjenih Država iz šireg ugla. On ovdje navodi i neke
činjenice i u tom smislu je samo potvrdio ono što i mi, što gosti uglavnom ovde govore, jeste da ovo nije sukob između Ukrajine i Sjedinjenih, između Ukrajine i Rusije, već je mnogo širi. Ono što sam htjela takođe da vas pitam, je da prokomentarišete odluku Ukrajinske pravoslavne crkve da napusti Moskovsku patrijaršiju. Kako taj potez ocenjujete? To je vest koja je ovih dana uzdrmala čitavu Ukrajinu i Rusiju, zato što je zapravo reč o verovatno najsnažnijoj vezi između Ukrajinaca i Rusa, koji su naravno jedan narod i svi već znamo da je ukrajinski narod zapravo ruski narod koji je, zahvaljujući pritiscima komunističke vlasti, a pre toga zahvaljujući unijećenju koje su sprovodili Poljaci, Austrougari i ostali okupatori te zemlje, vremenom je deo ukrajinskog naroda izgubio svest o svom ruskom poreklu i, zahvaljujući Sovjetskom savezu koji je stvorio Ukrajinu, stvorena je i nova nacija, kao što su kod nas komunisti stvorili izmišljenu naciju Crnogoraca ili sada Makedonaca i tako dalje. Od srpskog naroda tako su i tamo stvorene veštačke nacije, u prvom redu ta ukrajinska nacija koja je stvorena od ruskog naroda. Međutim, veza sa Rusijom, osim ruskog jezika koji većina Ukrajinaca govori kao svoj svakodnevni jezik, održava se kroz Ukrajinsku pravoslavnu crkvu koja ima status autonomije unutar Ruske pravoslavne crkve. I bilo je još i ranije pokušaja da se ukrajinsko pravoslavlje u potpunosti odvoji od Moskve, tako da u Ukrajini postoji čak nekoliko raskolničkih organizacija. Jedno od njih je pre nekoliko godina, dok je još Petar Porošenko bio predsjednik Ukrajine, stvorio i možemo reći blagosiljao na jedan nekanonski način Carigradski patrijarh Vartolomej, i ta organizacija se naziva Pravoslavna crkva Ukrajine. Ona je izazvala veliki raskol u ukrajinskom društvu. Pristalice te crkve koje imaju podršku ukrajinske države su počele da otimaju hramove od kanonske važeće ukrajinske pravoslavne crkve, Moskovske patrijaršije. Međutim, sa početkom ove nove faze rata u Ukrajini, jer rat u Ukrajini počeo je 2014. a ne 2022. Ukrajinska vlast je izvršila snažan pritisak na Ukrajinsku pravoslavnu crkvu da se odvoji od Moskovske patrijaršije. I upravo zato je i održan taj sabor Ukrajinske pravoslavne crkve, koji je doneo odluku o proglašenju potpune nezavisnosti i samostalnosti. A kakav je stav vernog naroda po tom pitanju, Ukrajinaca koji su verujući? Oni su isto podeljeni, zato što su prosto pod uticajem te ogromne državne propagande koja je prisutna naročito u ovih poslednjih nekoliko meseci, ali i godinama unazad. Pogotovo 2014. godine, kada je došlo do nasilnog preuzimanja vlasti u Kijevu, na onom Majdanu, tada je počela masovna propaganda da je Rusija glavni neprijatelj Ukrajine i da za sve nevolje koje su postigle Ukrajinu i običan narod, zapravo najveći krivci su Rusi. Tako da u tom smislu propaganda je svakako dejstvovala i na vernike Ukrajinske pravoslavne crkve, međutim oni su u svojoj ogromnoj većini ostali verni Moskovskoj patrijaši. Ovo sada je već prelazak na neki novi nivo, gde je tokom pripremnog perioda za održavanje tog sabora organizatori su slali pisma, recimo, ukrajinskim sveštenicima i predstavnicima tih crkvenih zajednica, u kojima su zahtevali da se oni pisano izjasne za to da li su za izdvajanje iz Ruske pravoslavne crkve, što je, mora se reći, zaista vid pritiska, jer u situaciji i u zemlji u kojoj se svako ko je makar malo sumnjičen za bilo kakvu vrstu saradnje ili naklonosti prema Rusima podvrgava mučenju, hapšenju, pa čak i ubistvu ili vezivanju, onom stravičnom vezivanju za stubove gde te ljude muče, prebijaju po nekoliko dana, zaista je teško očekivati da će mnogi ljudi imati hrabrosti da se pisano izjasne za to da žele da ostanu u sastavu Ruske pravoslavne crkve. Održan je taj sabor. Međutim, uplašeni su. Da, međutim, i na tom saboru su mnogi bili protiv izdvajanja iz Ruske pravoslavne crkve, tako da ta odluka koja je doneta jednostavno nije u skladu sa crkvenim pravilima, odnosno kanonima. To sam htjela da vas pitam. Da li crkva mora da uzme u obzir i da je narod uplašen i da to izjašnjavanje nije realno? Svakako. Uplašeni su bili i ljudi, zastrašivani su i sveštenici. Mnogi su prosto netragom nestali jer su bili uhapšeni i pobijeni. I da li je ovo pravi trenutak da se tako nešto desi? Naravno da nije, ali ovde više nije reč o duhovnom, odnosno crkvenom pitanju. Ovo je čisto političko pitanje. I jednostavno, sa Zapada je naređeno da se izvrši potpuna ofanziva na Rusiju, uključujući i taj front duhovni, odnosno crkveni.
Tako da u tom smislu valja gledati i na ove naše probleme koje mi imamo sada ovdje sa Makedonskom pravoslavnom crkvom, jer oni pokušavaju da iskoriste primjer Makedonske pravoslavne crkve kao dodatnu polugu pritiska na Rusku pravoslavnu crkvu. I da kažu, evo ako je Makedonska pravoslavna crkva recimo dobila autokefalnost, ako je dobila, onda je to dodatni argument da i Ukrajinska pravoslavna crkva dobije autokefalnost od Ruske pravoslavne crkve. Međutim, mnoge eparhije su se izjasnile protiv i Krimska eparhija je izdala saopštenje u kome je rekla da su njeni predstavnici na tom saboru glasali protiv, da se ne slažu sa tim rešenjima. Također i Donjecka i druge eparhije koje su na tim oslobođenim teritorijama su jasno istakle da te odluke koje su donete na saboru Ukrajinske pravoslavne crkve neće važiti na teritoriji tih eparhija. A u krajnjem slučaju čak i ta odluka koju je donio sabor jednostavno nije punovažna, jer ne može bez saglasnosti Moskovskog patrijarha, odnosno Ruske pravoslavne crkve, Ukrajinska pravoslavna crkva ne može da izađe izvan okvira Ruske pravoslavne crkve. I samo ću navesti još jedan primjer. Takav pokušaj je bio još 1991. godine, kada se raspadao Sovjetski savez. Tada je održan sabor Ukrajinske pravoslavne crkve na kojem su oni jednoglasno, svi episkopi koji su bili prisutni, jednoglasno su glasali za odvajanje od Ruske pravoslavne crkve. Međutim, posle nekoliko mjeseci, mnogi od episkopa koji su bili prisutni na saboru su jednostavno povukli potpise, rekli su da su bili pod pritiskom vlasti, da su bili zastrašivani, neki su od njih bili u zabludi. Jednostavno, to je sve propalo, čitav taj poduhvat je propao i Ukrajinska pravoslavna crkva je ostala u jedinstvu sa Ruskom pravoslavnom crkvom. Tako da će se, uveren sam u to, ista stvar ponoviti i sada. Čim prestanu ti politički razlozi koji od strane ukrajinskog režima, a instruisani od NATO-a i Vašingtona, zahtevaju raskol unutar Ruske pravoslavne crkve. Dakle, narod, kao što je to danas i istakla Moskovska patrijaršija i Ruski patrijarh Kiril, prosto neće doći do raskola između pravoslavnog naroda Rusa i Ukrajinaca, a to što pojedine strukture pokušavaju da urede nije kanonski. Postoje politički pritisak. Tako. I samim tim su nevažeći. Iz Donjecka se uključuje kolega Igor Damjanović, inače ratni reporter, dopisnik portala InfoRes i dnevnih novina Alo iz Rusije i Ukrajine, trenutno u Donjecku. Kakva je trenutno situacija i kakva je situacija sada u Donjecku ovih dana? Dobroveče, ova noć u Donjecku je, neću pretjerati da kažem, dramatična i dramatična iz perspektive grada koji se 8 godina nalazi u stanju ni rata ni mira i već više od 3 mjeseca je izložen intenzivnim ratnim dejstvima. Najveća granatiranja Donjecka od 2014. 15. godine dešavaju se u posljednjih nekoliko časova na nekoliko stotina metara od centra grada vazdušne linije gdje se ja nalazim. Pogođeno je više civilnih objekata. Pretpostavlja se ono što su napisali neki Telegram kanali i što su neki moji izvori upućeni u vojna pitanja u gradu Donjecku mi rekli. Riječ je o dejstvima američkih haubica M155 koji imaju domet do 40 km. Upravo sada se desila jedna od tih detonacija. Svakih 10-15 minuta se ta dejstva čuju. Pogođeni su dakle mjesta u kojima sam ja prolazio i šetao prethodnih dana, kao recimo Kalininski rejon. Tu mogu da kažem da je i onome što smo vidjeli pogođeno dvorište jedne zgrade. Jedna mlada djevojka od 27 godina je poginula na terasi. Poginula je također još jedna žena i imali smo prilike da vidimo leš muškarca od 80 godina. Prije nekih sat vremena javljeno je da je u drugom, potpuno suprotnom rejonu Donjecka, koji su udaljeni od zone ratnih dejstava koja je na 12 km od grada, koji su udaljeni od samog centra grada. Dakle, oni su udaljeni. Tamo je bilo novih dejstava. Javljeno je da je jedan dječak zatrpan u ruševinama i da je njegova sudbina neizvjesna. Od kada je ta vijest objavljena, ja sam imao prilike da čujem još desetak detonacija. Dakle, grad se intenzivno bombarduje po onome što su okvirne procjene, riječ je o ovim novim američkim haubicama dometa do
40 km. Danas sam prvi put kada sam se nalazio na ulici imao prilike da čujem kako te rakete, zviždanje rakete koja nakon nekih 5 do 10 sekundi je pogađala cilj u ne tako daleko od mjesta gdje sam se nalazio. Evo Igore, mi smo ovdje, ako može, kratak komentar kako je reagovao verujući narod na odluku Ukrajinske pravoslavne crkve da napuste Moskovsku patrijaršiju. Ja ne bih to mogao da komentarišem kako je reagovao narod. Međutim, također vidio sam i neke reakcije u našoj javnosti. Ono što bi ipak prije nego što bi osudili mitropolita Onufrija, poglavara Ukrajinske pravoslavne crkve Moskovskog patrijarhata i njegove episkope koji su tako glasali, morali bi da uzmemo u obzir uslove u kojima oni žive i u kojima oni činodejstvuju. Trenutni režim u Ukrajini je jedna monstruozna tvorevina koja po svemu podsjeća na režim koji je bio u nacističkoj Njemačkoj prije nekih 70-ak godina. Stotine, možda i hiljade ljudi su uhapšene, njihova sudbina je neizvjesna. I također prije mjesec i po dana je u redovnoj proceduri Ukrajinske vrhovne rade unijet zakon koji je uzet na razmatranje bio zakon, on je usvojen, evo sada je upravo bila dosta blizu jedna jaka detonacija. Dakle, Ukrajinska vrhovna rada je donijela, uzela u razmatranje zakon o zabrani djelovanja Ukrajinske pravoslavne crkve Moskovskog patrijarhata. To nije izglasano i ovo je možda neki vid kompromisa. Evo, imao sam prilike malo duže da slušam uvod današnje emisije. Mislim da je gospodin sagovornik naveo jedan dobar primjer da je većina episkopa promijenila svoje mišljenje 1992. Ukoliko su oni 1992. bili pod pritiskom da glasaju za istupanje iz Moskovske patrijaršije, taj pritisak je sada apsolutno neuporediv sa bilo čim i mislim da su i život i egzistencija svih vjernika, svih episkopa i sveštenika Moskovske Ukrajinske pravoslavne crkve Moskovskog patrijarhata ugroženi. Ja sam u mjestu Sartana koje se nalazi blizu između Donjecka i Mariupolja sreo bio jednu humanitarnu delegaciju Ukrajinske pravoslavne crkve Moskovskog patrijarhata koja je nosila pomoć za izbjeglice i oni nisu, koji su se nalazili u izbjegličkom centru i oni nisu bili zaista, osim privatno su zaista ljubazno razgovarali, ali nisu željeli nikakvu informaciju dalje da objavim u medijima zbog užasnih pritisaka sa kojima se oni susreću. Dakle, ja mislim da kada se prilike srede, da će i tu biti, da će biti momenata i tekako da se ta odluka preispita u nekim normalnim i redovnim okolnostima. Hvala Igore mnogo na uključenju. Za aktuelnost je govorio Igor Damjanović iz Donjecka. Evo, ja ću iskoristiti ovu priliku i da najavim emisiju iza Brave. Večeras ekskluzivno će general Bratislav Dikić govoriti, znači bivši komandant žandarmerije, o tome koga je vrbovao za navodni državni udar u Crnoj Gori. Mi sada nastavljamo, gledamo izjavu ukrajinskog vojnika koji je predao oružje, priča o lažnim obećanjima, pogrešnim informacijama koje je dobijao i drugim stvarima. Poljačuk Ivan Sergejević, drugi OSB, oddjeljni streljecki bataljon. No, mi ešelonami išli iz Volini, нас висадили, ну, на рампе начали сгружать технику, где я не знаю, потому что ну, никаких надписей населенных пунктов, ничего не было. И потом мы колонной уже ехали в эту сторону, помню, только что проезжали Краматорск, и ну, дальше Славянск, и где-то за Славянском лес уже свернули там, ну, как бы, ну, находилась наша техника или ну, личный состав. Где это, я не знаю. Карты у меня не было, мне его никто не показывал. Дальше что?
Пробыли мы 2-3 дня и уже начали отправки людей на, я так понял, что на лиман, потому что никто не говорил, куда мы едем. Начался штурм как бы города, команды отступать не было. Я так понял, что нас просто кинули там, потому что ну, до этого нам говорили, там все хорошо, ребята, там есть какие-то другие части, какие-то соединения, но мы поняли, что кроме нас там абсолютно никого не было, и нас начали сначала крепить артиллерией где-то, ну, я не знаю, я на часы не смотрел, но это больше часа было, а потом просто вплотную приехали, приехала Беха, это точно я видел, когда выходил, и вроде бы был танк. Подошли ребята, начали, сказали, либо сдавайтесь, либо мы это, мы приняли решение сдаться, то есть автомат у меня чистый, можете проверить, патрон даже в патроннике не был, как бы весь БК на месте, мы сложили оружие, вышли, сдались в плен. Нам как бы никто не обещал, что мы сюда поедем. Нас набрали по мобилизации. Нет. И воевать не хотели? Воевать не хотели. Но вас обманули, да? Но нам никто ничего не говорил. Это должно быть, это территориальная оборона. Нам сказали, что мы должны быть просто у нас в области. Даже задач как бы каких-то не было. Потому что я, ну вот, эта часть, или как это назвать, ну, что, где мы служили, она просуществовала... просуществовала 3 месяца, ну, как бы с 1 марта. Она просуществовала, у нас просто несколько ребят ездили, это были блокпосты вокруг города, туда заступали. Я, например, никуда даже туда не ездил, потому что, ну, в мои обязанности входило этот, эти автомобили, которые нам давали, ну, это бы просто приходил хлам, и нужно было их как-нибудь там заставить ехать. I evo odmah da pogledamo još jedan ukrajinski vojnik koji se predoba isto na limanu, govori o problemima i pogrešnim informacijama koje dobije. Osovi Dmitrij Nikolajević, 2. Okremo strelkovi bataljon. Plen gde vzali? V plen vzali v cerkvi. Naseljeni punkt? Город Лиман. Призвали меня в Луцком... В военкомате приехали меня на УАЗике и забрали домой. На учения у нас проходили, мы брали матрас, ложили перед собой, ложились на матрас, брали автоматы в руки и перезаряжали, потому что они, много людей не держали сброю в руках. Нас привезли, нас, меня и еще 8 человек в город Лиман. Мы сказали, что куда вы нас привезли, я и еще 4 человека, куда вы нас привезли, мы не хотим воевать, зачем вы, ну, вы сюда нас привезли. Какой вообще настрой был среди военнослужащих? Убитые, страшно было всем. Страшно, все боялись. Никто не хотел воевать. Нас взяли, такого закинули, как мясо. Когда шли бои за Красный Лиман? Какое вооружение у вас было? Автоматы и пулеметы, все, что я видел. Американское вооружение было, иностранное? Нет, видел еще 2 какие-то трубы дали. Я только вверх видел, это вечером, кто-то, в ночи кто-то приехали, привезли, только 2 трубы было там, и все. Учили, как пользоваться? Я... Вообще в руки даже не брал. Я не знаю, как стрелять. Я даже не знаю, я только вверх видел, и все. Зеленскому похер на своих солдат. Čuli smo ovde ispovest. Inače, evo, on je spomenuo Zelenskog, koji, kako kaže, ne brine o svojim ljudima. Danas je poručio u Harku vojnicima, rizikujete svoje živote za sve nas i za našu zemlju. A ovde smo čuli da su te obuke bile
pa da kažemo amaterske. Ali... Jelena, gledajte ovako, ja nisam strateg, ja sam taktičar. Samo da objasnimo gledalcima razliku između strategije i taktike. Mnogi ljudi brkaju to. Taktika bi bila, na primjer, šahovska, šahista koji igra šah, on je taktičar. Dok ljudi koji organizuju turnir i odaberu one ko će s kim da igra, kad i tako, to su stratezi. Ja se ne bavim poluinformacijama, ne bavim se čitanje misli Putina, šta je planirao, šta će da planira, već konkretnom faktičkom situacijom na terenu. I mogu vam reći, ovo je vrlo važno, i onda ovo će biti nešto novo, jer mi imamo utisak da se malo ponavljamo to. Jedina šansa koju Ukrajina ima, zapamtite ove reći, jedina šansa koju ima da se izvuče iz ovog gliba u koji je upala, i ona je u velikom glibu. Ona je u tako jadnom stanju da se to teško nećemo opisati. Jedina šansa je vojni puč, hapšenje Zelenskog i najbližih ljudi oko njega i zahtev za pregovore s Rusijom. To je jedini način, jedina mogućnost. Ukrajina nema čak ni teoretske šanse da pobedi u ovom ratu na način koji to radi. Ne postoji mogućnost da se to dogodi. Ukrajina će se raspadniti u paramparčad ako nastavi ovim putem. Mislim da ovo sve je takav jad i beda sa ukrajinske strane, i jedino gde su oni jaki, to su te laži koje su šuplje, koje su provaljene. Ja mislim da su se Rusi jako dobro naučili tokom 90. godina o tim lažima i da neće da dozvole da se to njima dogodi. Mislim da je to jedini način, i ja se nadam da će biti dovoljno pameti u Ukrajini da neko to sprovede. Da, ali ako dozvolite, veliko je pitanje. Zato što to je kao u nacističkoj Nemačkoj. Bilo je pokušaj nekoliko oficira koji su pokušavali da izvrše puč protiv Hitlera, nisu uspevali, čak i jednom prilikom neko i srećno izbegao onu eksploziju u Vučjoj jami, ali problem je taj što Ukrajinom ne vladaju Ukrajinci, niti je Zelenski taj koji zapravo kontroliše situaciju. On jednostavno izvršava naloge sa Zapada. Ako mogu i oni će ratovati do poslednjih Ukrajinca. 40 milijardi dolara pomoći, 400 milijarde pomoći Ukrajini ne bi im pomoglo da pobede. Ne 40 milijardi, 400, verujte mi, tu nema teoretske šanse da na način kako trenutno sad ratuje, da oni mogu da pobede. A njima 5 milijardi treba mesečno samo da održavaju redovne troškove. Nije to 40 milijardi, od tih 40 milijardi nema tu, kod Ukrajinaca neće da vide one veliki novac, neki novac, nego to je uglavnom ovo što sam ti dao ili što ću ti dati ili što treba da ti isporučim, pa onda obuka, i to isto oni naplaćuju, nije niko ne radi tu radi neke pomoći Ukrajini, nego gledaju svoju korist. Tako da se ja slažem sa Mladenom, nije to pitanje ovde više Zelenskog. Zelenski je od početka, vidite, zato sam rekao, on ponavlja dve, tri rečenice, mantru i tako, to ništa. I ovo sad što je rekao u Harkovu, ja sam bio u tom Harkovu davne, naravno, kao akcijaš na radnoj akciji, sam 77. ili 8. godine, 78. godine, to je jedan prelepi, lep grad, 1,5 milion stanovnika, i tad je bio prelep, a sad je sigurno još lepši. To je inače njegova prva poseta van Kijevske oblasti, od početka. Prvi put je izašao iz Kijeva i otišao u Harkov. Mislim, nije sporno što je u Harkov, nego i tamo ništa nije rekao. Rekao, vi se žrtvujete za Ukrajinu. Pa znam, jedno je žrtvovati se za Ukrajinu, a drugo, ti kao predsednik države mora da vodiš računa da ne bude mnogo žrtava. A on priznaje da ima mnogo žrtava, priznaje da ima 100 ljudi dnevno, samo na jednom frontu. Pitanje je na kraju koliko je. Pustite to kad oni kažu poginula Rusa toliko i tako dalje, kada iz Kijeva oni saopšte koliko je Rusa poginula, pa to je ili pripadnika ruske vojske. Ali kad sam uzeo reč, da ne bi bilo da sam malo pre zaboravio, ja nisam zaboravio, nego sam morao ona druga pitanja. Pazite, vi vidite, ovo je 96. dan kako se vode borbe u Ukrajini.
A mi, država Srbija, na čelu sa predsjednikom Vučićem, je odmah drugi, treći dan koji utvrdila svoj stav prema dešavanjima Ukrajine. Jasno je država tada saopštila da podržava teritorijalni integritet Ukrajine i da, naravno, se ne slaže sa upadom druge strane države na teritoriji Ukrajine, pa prema tome Rusije. Gledajte, da vas danas samo podsjetim... Danas je Vučić razgovarao telefonom. Da, doći ću. Da vas samo podsjetim koliko je ovdje bilo spinovanja kod nas, da će to trajati do 3. aprila, da će 4. aprila Srbija da promeni odluku, da ćemo uvesti sankcije Rusiji, da ćemo se pridružiti svim zapadnim sankcijama, svim onim odlukama, onih 25-6 kojih je bilo u Briselu donetih kad je reč o odnosu prema Rusiji, sankcije, zabrana ovoga i onoga i tako dalje. Pa dobro, evo, ajde kad nismo 4. aprila, ali to će se dogoditi 10. maja, odmah posle 9. maja kad Rusiji u Moskvi poslove dan pobede, pa će se dogoditi sutra, pa prek sutra. I evo, mi smo došli, što bi rekli, na kraju maja, kada država Srbija i predsjednik Vučić je opstao na onim zaključcima koji su doneti drugi ili treći dan posle početka invazije u Ukrajini. E sad dolazimo, a onda kada tako možete da imate postojanu politiku u skladu sa međunarodnim pravima, onda vi možete da razgovarate sa Putinom na jedan dostojanstven način o ekonomskim pitanjima. Jer mi se ne mešamo šta radi Ukrajina, imamo svoj stav o tome. Prema tome, rezultat je tog razgovora da ćemo mi imati ono što je za Srbiju, jer bez energenata nema ništa, mislim, to onda nema privrede, nema zapošljavanja, nema života, ako mogu tako da kažem. Kupit ćemo mi hranu ako imamo para, ali ako je cena energenata i gasa 2-3 hiljade, bila je 1200, bila čak i 2-3 hiljade po kubiku, onda od toga ne možda izdržimo. Prema tome, ovaj razgovor danas predsjednika Vučića je u stvari rezultat te postojane politike koje je srpska vlada i srpska vlast na čelu sa predsjednikom Vučićem vodila ovih tri mjeseca od početka svih tih sukoba. Rezultat da mi dobijemo 100% naftnu formulu, to možda malo ljudi razumeju, a znate, to je kao i cena svakog drugog, na svjetskom tržištu se ima određeni parametri i vi na osnovu tog parametra određujete cenu. Naftna formula je najbolja formula. Najgora formula je kad 100% kupujete, što bi rekli, dnevno na tržištu. To 100% dnevno na tržištu je značilo i 1200, 1500, i 2000, i 3000. 100 dolara sa 100, na 100 dolara, na primjer, da bude nafta, to bi bilo negdje ispod 300 dolara kubit gasa. To je stvarno jedna, ja mislim da samo Belorusija ili možda još neko od ovih najbližih zemalja tamo u okviru Rusije ima povoljniju cenu. Tako da to je jedna... U svakom slučaju, imat ćemo veoma povoljnu cenu gasa, ugovor je potpisan na 3 godine. I mislim godine. Da je izuzetno važna i rečenica koju je predsjednik rekao, da mu je predsjednik Putin rekao da je na stolu i u Kijevu i u svim zapadnim centrima moći i naravno u Moskvi predlog sporazuma, ako mogu tako da kažem, predlog za prestanak svih ovih sukoba i razaranja i pogibije bilo koga, da li je Ukrajinac. I oni su potvrdili raspoloženje za jačanje strateškog partnerstva između Srbije i Rusije. Pa naravno, kad imate postojenu politiku, razgovarali su i o Ukrajini i o Kosovu. A mi sada gledamo, inače, prvo ćemo pogledati fotografiju koju vidimo, u pitanju je novinar koji je došao do USB-a na kome su se nalazili snimci koje ćemo sada komentarisati, između ostalog o tome na koji način su se mladi, pre svega, na koji način su bili žrtve manipulacije od pokaza u ovom sukobu, kako im se nametao taj pogrešan sistem vrednosti. Oni su naučeni da muče, maltretiraju, ali da pogledamo prvi snimak pa ćemo onda i nastaviti. Budeš iz milicije prijeđe. Подкурив. Будеш з міліцією приїдеш. Подкурив. Тікаємо. Тише, ну подивись, скажи тобі, зіткай. Я подкурив. Зіткай, дадим тату. Скажи, зіткай. Зікхайль, скажу так. Зікхайль. Чор, пацани, чор. Ні, ти громко кричиш. Зікхайль. Давай ще раз. Зікхайль. Ще раз. Зікхайль. Ще раз. Зікхайль. Зікхайль. Іди нахуй. Кричи громко. Зікхайль. Зікхайль. Зікхайль.
Зиг Хайль, кричи. Зиг Хайль. Еще раз. Зиг Хайль. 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 Pogledat ćemo odmah i sljedeći snimak koji je po meni kao i ovaj prvi svakako tužan u najmanju ruku, ali i nam dokazuje kakve se sve stvari rade sada tokom sukoba. И как соседняя Катина команда делает тугов, пространстве временем перемещаясь на ракете под названием «Беломор», под одной проваливается пол, пожалуйста, на бок. Какой нахуй закон? Ты, сука, нахуй, мусорская, блядь, нахуй. Ну-ка, ноги нахуй, ну-ка, поклон нахуй. Я три путяха, я твой закон нахуй. Понял, да, ты тупой фараон. Иди в пизду, гандон, твой дом. Солидно вставил, а не истовый такой приход. Нормальный ход, стой, повторится ход. Мизинец юной сморчу, между его творожку и косну. Смачь на кисну в одну, чтоб сухость во рту ощущалась даже к утру. В эту весну я не усну, буду курить. U pitanju su deca, po snimku bih rekla da oni imaju oko 10 godina ili su otprilike to godište. Evo vidimo i taj, tu potrebu za maltretiranjem koji verovatno su pod, verovatno su oni žrtve određene manipulacije i nekih obuka, kako bih rekla, koje su bile vršene njima. Onda na kraju, u ovom drugom snimku smo videli da koriste i opijate, drogu. Šta nam to govori? To je, po meni, kakvu emociju vama? Meni, recimo, ja sam bila tužna kada sam da, gledala. Da, po meni je ovo katastrofa, gledajte. I malo pre, kad smo gledali onaj snimak o onim ruskim ukrajinskim vojnicima koji su se predali, vidi se da su to deca, to su mladi vojnici. I onda, još jednom, vraćamo se na onu odluku predsjednika Putina da se sada mobilišu vojnici, odnosno ljudi koji imaju više od 40 godina, da mogu da se mobilišu. Jer greota je da ti ginu. Ako neko treba da pogine, pa treba ti ljudi od preko 50, 60 ili daleko bilo, mislim, ali nema ve. Dakle, to je jedna ozbiljna populacija koja zna šta radi. Ovo je dečurli, nikad nije ni vidio pušku, on i ne zna da je to neki tamo kalašnjikov, kaže, video sam dve cevi, on ne zna, dečko, gde se nalazi. Ovi momci, ali samo još nešto da kažem, za te treće pozivce, odnosno, mi bi sad ovde bili 16. pozivci, recimo, jedan mladen bi bio treće pozivac, on ima tu, on, dečko. Ovo može i drugo pozivac. Možda bude i drugo pozivac. Ali šta hoću da kažem, koliko je, recimo, bilo bitno da taj se, recimo, treći poziv, drugi poziv, da on bude... Postojala jedna bitka u Prvom svjetskom ratu, Kosmederovo, koja se zvala Plavinska bitka, gde se to brdo Kosmederovo plavilo od austrijskih vojnika. Znači, to se brdo posle nazvalo Plavinsko brdo, zato što su ih oni, ti ljudi od 30 i 40 godina, sačekali i bukvalno su sprečili prodor austrijskih vojnika ovamo dalje u Srbiju. Toliko o toj ozbiljnosti tih ljudi i zato je ovo dobro što su oni doneli odluku da te ljude od 40 godina. A ovo... Čekaj, ne može da se, mislim, komentariše u smislu neke mobilizacije. Ovo je po meni neka druga dimenzija i indoktrinacija. Ja, ovo se dele kao da smo u nekom naučnom fantastičnom filmu. A onaj klinjo, onaj prvi što viče ono, Zihajl, onaj s mali, samo što mu ne kaže daj pusti me bre na miru, ostaj me. Vidi se da mu se mali podsmeh mu je iz oči. Ima malo i mentalni je... Moguće da je zloupotreba. Da, zloupotreba smete u razvoju. Mislim, nemam reči. A evo kako se mladi na taj način zloupotrebljavaju. Nacizam je, čini nam se sada u ovom dobu, zarazniji od nekih virusa, pa tako imamo sada i snimak iz Hrvatske, znate, verovato, nacistički pozdrav osvanuje na zajedničkoj fotografiji maturanata i Slavonskom Brodu, uz osmeh nastavljaju Hrvatskog. Hrvatsko ministarstvo je osudilo ovaj slučaj, ali jeste zabrinjavajuće što se to ipak desilo.
Tijekom godina bilo je različitih situacija na norijadama, od istinskog slavlja i veselja do razbijenih glava, nosova i ispumpavanja želuca. Jedan od najmorbidnijih slučajeva bio je kada je maturant prije 20 godina u alkoholiziranom stanju skočio na glavu u 2,5 metara dubog bazen, ali prazan. Bacali su se i dimne bombe, skakalo se po tuđim automobilima, uništavali tramvaji, autobusi, vlakovi. Ali da u jednom gradu koji je poznat po kreativnim i iznimno zanimljivim kostimima na norijadama, ozračje posljednjih dana nastave zasjedni sama razrednica, kažu mnogi, to je nezabilježeno. U fotografiji koju je objavila ne vidi ništa sporno. To je na mom privatnom fejsu i znači roditelji su meni dali dopuštenje. Aha, da, recite mi, a niste tada razmišljali možda da vi zamaglite lica jer se radi o maloljetnoj djeci? To su moja djeca. Niti jesu sam vidjela što su, oni su i dvije ruke su dizali. Bilo to razlika, su bili toga. Sretni, bili su sretni. Ravnatelj objašnjava da nije vidio sliku, ali nije znao da će na majici biti natpis za norijadu spremni. Vraćujem se od toga, kažem, nisam detaljno analizirao, moram kazati ko će šta napisati. Ravnatelj je znao kakve majice, unaprijed je znao kakve majice. Majice nisu sporne, piše CNC i nacrtan je stroj na kojoj djeca rade. I piše za norijadu spremni. Isto kao što nastavnik dođe u razred i pita djeca jesmo spremni za rad. Roditelji svi do jednog stoje uz razrednicu i ne vide baš ništa neobično. Majka sam učenika tog razreda koji je predstavljen i sad se ocrnjuje i zaista ne vidim nijedan uopće razlog na tim slikama zašto. Naravno da ćemo pozvati našu razrednicu na odgovornosti da vidi o čemu se zapravo radi i učenike i sve. I ministarstvo će nešto poduzeti. Poduzeti korake prema nastavnici, odnosno neprihvatljivom ponašanju učenika u koji su sudjelovali u ovom nemilom događaju koji je za svaku osudu. I dok ravnatelju do danas ništa nije bilo sporno, danas mu jest sve, pa i novinari koji su zbog posla došli po izjave. Tužit će ih pravobraniteljici za djecu, a i razrednica im drži lekcije. Žao mi je da portali ne prenose da je to najuspješniji razred u generaciji. I nama je žao što sve petice i četvorke ovih učenika gospođa razrednica nije objavila i tako ih pohvalila. Umjesto toga, zbog slike i želje za što više lajkova na svojem Facebooku, ta su djeca sad posve neprimjereno izlažena oku javnosti. Oni su najmanje krivi. Evo, vidjeli smo ovo je dešavanje u komšiluku. Kako komentarišete? Pa gledajte ovako, ja znam dosta o tome šta se dešava u Hrvatskoj i šta se dešavalo svih ovih godina. Hrvatska je postala nacifikovana država. Država i narod. Ne govorim više o sistemu, ja ne govorim o nekim kamionu ustaša koji su došli. Ne, ne, sada mi imamo jedan nacistički narod. Imate, na ovoj slici ste vidjeli, dozvolite mi da završim, molim vas. Ovo je, ja imam pravo to da kažem. 13,5 godina sam ja bio kod tih nacista. I imam pravo to da kažem. I da ću vam obrazloženje. To je postao nacistički narod. Vidjeli ste na onoj slici, svi su pozdravili u nacističkim pogledu, osim jedne devojke, koja pokazuje da je, koja je izuzetak i koja potvrđuje pravilo. Ja vam kažem da bi većina Hrvata danas podržala njih. Da bi, ja sam vidio što se dešava. Dobro, ministarstvo je osudilo. Ne, ministarstvo je osudilo zato što je moralo to da osudi. Ali ja sam siguran da Hrvatski sabor je pun nacista. Da su škole, da su deca, da je muzika, da je na sve strane i to se gaji kao što se gajilo u Ukrajini. Pa vidimo da roditelji podržavaju. Apsolutno. Kažu ništa sporno. Ne, ljudi, nemojte se igrati sa njim. Moramo da prestanemo da se pravimo da nismo u ratu. Mi smo i dan danas u ratu sa Hrvatskom. Samo mi se ne bijemo, oni tuku nas. Mi i dan danas imamo na desetine, vjerovatno na stotine Srba koji su po zatvorima tamo samo zato što su Srbi, bez jednog provjerljivog dokaza. Samo nažalost, mi ovdje u Srbiji više vodimo računa o psima lutalicama nego o tim Srbima po ustaškim zatvorima. I ja vam govorim ovo iz prve ruke. Ja se nadam da će se to brzo promeniti. Ima nekih pomaka u pravom smjeru, ali 20 godina psi lutalice su imali veću brigu od države Srbije i od srpskog naroda. Dobro, sad teme nemaju benze. Jako važno. Ja, upravo se, ne može tako, ovo je jako bitno. I mislim da je ovo vezano za ovo, ali to što se dešava tamo, može i nam, jeste. Pa kako nije? Ja ste vi uradili nešto, ja
Zar vi ne stavite da, šta ste sada rekli? Vi tvrdite da se Srbija više brine ili da više izdvaja novaca za nekog Srbina u ustaškom zatvoru nego za pse lutalice. To nije istina. To je apsolutno, za psi lutalice imaju primat. I Srbin u ustaškom zatvoru je i po statusu ispod psa lutalice što se tiče brige. Verujte da je tako. Ja sam ljubitelj životinja i treba pse lutalice podržavati, ali sramota je da oni imaju jedan prioritet u odnosu na Srbe po ustaškim zatvorima, o kojima niko čak i ne priča. Dobro, evo sad smo vas čuli. Mladene, kako vi komentarišete ovo širenje tih nacističkih pogleda, ajde da ne budemo previše grubi među omladinom? Reč je o nastavku politike koja nije od juče, nego potiče još iz vremena 19. veka, kada je na prostoru Hrvatske počela da cveta ideologija mržnje prema Srbima. Još tada je bio Ante Starčević, koji je bio zapravo ideolog te Hrvatske stranke prava, to pravaštvo koje se preraslo zatim u ustaštvo. I mi vidimo da ta ideologija nigde nije iščezla. Ona je samo menjala pojavne oblike. Znate, jednom, u nekom istorijskom periodu su se zvali pravaši, u drugom, ne znam, ustaše, sad je to neonacizam, ali suština je ista, mržnja prema Srbima. I to je nešto što se sistematski usađuje, kao što rekao kapetan Dragan, u hrvatsko društvo i to je ono što je problem. Dakle, problem je što, recimo, ima na internetu, možete naći onaj čuveni slučaj kada je Radio Televizija Republike Srpske otišla u Zagreb i kada su vršili anketu slučajnih prolaznika na ulici, pitali su ih šta misle o Jasenovcu i da li znaju ko je stradao u Jasenovcu. I idu od jednog do drugog čoveka, nebitno da li je u pitanju student, školarac, stariji čovek, sredovečni čovek, svi odreda kažu na prvom mjestu su u Jasenovcu stradali Hrvati, neko kaže stradali su i Židovi, odnosno Jevreji, a Srbe niko ni ne pominje. Pa jel vi mislite, da, s jedne strane to jeste propaganda, ali vi mislite da oni zaista ne znaju istinu? Neće biti. Znaju vrlo dobro, ali se prave da ne znaju jer im je lakše da na takav način uguše sopstvenu savest. Savest koja ih peče za to što su u dva svjetska rata vršili stravične zločine nad Srbima, pogotovo u Drugom svjetskom ratu, gdje je 700.000 naših sunarodnika stradalo u koncentracionim logorima u Jasenovcu, koji je bio strašniji od svakog nemačkog koncentracionog logora, a da ne govorimo o zločinima koji su vršeni 90. godina. I to što je srpski narod proteran iz Republike Srpske Krajine, mi ne smemo nikada niti zaboraviti, niti smemo da se odreknemo tog srpskog istorijskog državotvornog prostora. Kao što se ne treba odreći ni južnih srpskih krajeva koji su sada poznati pod nazivom Severna Makedonija. Reke srpske krvi su prolivene za slobodu Srba u onome što se nekada zvalo Južna Srbija, a danas Severna Makedonija. I ko sme jednim potezom pera da se odrekne naših vitezova i sa Kajmakčalana i sa Kumanova i onih srpskih junaka koji su stradali tamo samo zato što su bili Srbi. Evo, na današnji dan se praznuju u našoj crkvi između ostalog i sveti mučenici Surdulički. Taj kraj je također veoma mnogo stradao, nažalost, od Bugara, pa se također praznuje i čuveni sveti starac Vukašin Klepački, onaj koji je rekao ustašama kada su ga ubijali, kada su ga terali da kaže živeo poglavnik Ante Pavelić, on je rekao ustaši samo ti, sinko, radi svoj posao. I on mu je sekao deo po deo tela, ali Vukašin nije hteo da se odrekne svog srpskog imena i svoje pravoslavne vere. I to je ono što je zapravo pokazatelj te nakazne ideologije koja je spremna da uništava ljude, da ih muči, da ih na najstrašniji način zlostavlja i ubija samo zato što su Srbi. Ja bih se osvrnuo, samo napravio bih paralelu sa onim što se dešava u Ukrajini, u tom smislu da mi vidimo da ista ta ideologija je prisutna i u Ukrajini jedan duži vremenski period. U Drugom svjetskom ratu paralela hrvatskih ustaša bili su ukrajinski banderovci. Oni su bili saradnici Nemaca i oni su vršili zločine i nad ruskim stanovništvom, ali što je zanimljivo, i nad poljskim stanovništvom. I Poljaci i ti ukrajinski nacisti se zapravo uopšte ne vole. Oni su sada samo stvorili neki savez iz interesa zato što žele da se okrenu protiv zajedničkog neprijatelja, a taj neprijatelj je u njihovim očima Rusija. Međutim, Rusija
ja sam to nije uopšte izvršila nikakvu vrstu agresije na Ukrajinu. Da li iznenađuje toliko podrška u stvari Poljske Ukrajincima, s obzirom da znamo da oni istorijski nisu prijatelji sa Rusima, ali nisu. Pa da, ali su zaboravili, to je Ramzan Kadirov rekao pre neki dan, da su Poljaci prosto zaboravili da ne bi ni postojali, da im zapravo nije bilo Sovjetskog saveza koji im je bukvalno poklonio teritorije koje su nekada pripadale istočnoj Pruskoj, odnosno Nemačkoj, i te su teritorije date Poljskoj. Ne bi postojala Poljska da ih Sovjetski savez na kraju krajeva nije oslobodio. I ja se ne mogu složiti sa stavom naših zvaničnika koji tvrde da je eto, Rusija izvršila agresiju na Ukrajinu, pa sad mi podržavamo teritorijalni integritet Ukrajine. Mislim da je pravu agresiju na Ukrajinu izvršio NATO 2014. godine. NATO je tada izvršio državni udar. I oni su poslali svoju vojsku, svoje instruktore i sve ostalo u Ukrajinu. NATO je taj koji je zapravo uništio teritorijalnu celovitost te zemlje. I mi treba, po mom mišljenju, mnogo više pažnje da obratimo na to da gajimo kvalitetnije odnose sa Rusijom, a ne da slušamo izjave naših zvaničnika pojedinih koji sada, recimo, tvrde da je, kao što je rečeno pre neki dan, da Rusija radi u Ukrajini ono što su nama radili NATO-vci 99. I ja se tu slažem u potpunosti sa rečima Marije Zaharove koja je rekla da je takvo poređenje neprimereno. Jednostavno, mi moramo mnogo više voditi računa o tome šta je istina u tom ukrajinskom sukobu, a ne da povlađujemo zapadu koji želi zapravo da nas odvoji od Rusije. Jasno. Evo, gledamo sada šta meštani pričaju o tome kojih granatira. To su znači ljudi koji svedoče o tome ko u stvari baca granate na njih. А зачем он по тебе стрелял? Видно же, что ты не военный, что ты мирный. Да, но я так понял, это с нацгвардии. Потому что они люто ненавидят нас, мирных жителей. И потому что много их называют, простите за выражение, нацистами. Спустя три дня я поехал до мамы в Рубежное. Попал снаряд в крышу нашего дома. Снаряд с легкостью воспламенился. Побежал в шестую школу, бывшая шестая школа, там находятся солдаты ЛНР. И попросил, чтобы они мне, двое-трое ребят, помогли вынести маму с квартиры. Ребята отреагировали очень быстро, за что им очень благодарен. И маму спасли. Gledamo još jednu izjavu civila, isto on tvrdi da su ih granatirali Ukrajinci. Здесь на повороте повернул, сюда хотел уйти. Ну и взрыв как раз. Я успел просесть, глаза закрыть. А так вот это, что досталось. Часто обстрелы? Ну, не сказать, что часто, но я не знаю, откуда стрелять. Тут... Кто стрелял, как вы думаете? Ну как кто? Песок вроде, как бы. Я... А на песках кто? Украинцы. А скажите, пожалуйста, насколько тяжелая ситуация сейчас происходит? Ой, не спрашивайте. Когда стреляли под Утиралом, детскую больницу стреляли, там же тоже, тут. То есть обстрелы каждый день? Ну да, словацкую стреляли. I ovakvih snimaka je mnogo. Nije ovo usamljeni slučaj da meštani tvrde da su ih upravo Ukrajinci ili da su pucali ili da su granatirali pojedina naselja. Zašto se to dešava? U kom periodu ratovanja? Ili kako to? Ima to ošte veze? Dobro, ovaj rat, teško je to uporediti sa bilo kim, a naročito sa prostorom Kosova i Metohije. Nije to šta na Kosovu su bili teroristi. Tome ovde je vlast jedne države koja ima 45 miliona stanovnika, već 8 godine ratuje protiv svog naroda. Oni 8 godine gađaju Donjecku i Lugansku oblast, tamo je poginulo, ako se ne varam, 82 dece je ubijeno od strane Ukrajine pre nego što su počeli ovi sukobi u Ukrajini. Ali u jednom trenutku imali spomenik tamo koji je napravljen za tu decu. Prema tome, to je vrlo jednostavno. Ja sam zato rekao da kada je reč o Rusima, oni bi mnogo brže napredovali kada ne bi vodili računa o civilnim žrtvama. I zato sa ruske strane oni vrlo precizno pokušavaju da vode rat tako što, da vode borbu tako što će zaštititi civilne žrtve. Ukrajincima odgovara što veći broj civila, zato što oni to hoće da pripišu ruskoj vojsci.
Zato oni gađaju u sredine tamo gdje su narodna milicija, Luganska narodna milicija ili Donjecka narodna milicija i gdje ima pripadnika ruske vojske, kako bi pokušali da pokažu i da zastraše taj narod da to rade Rusi. Sjećate se one željezničke stanice pre jedno mjesec i po dana koliko je bilo, kada je poginulo 52 ljudi ovdje tamo u Hrvatskoj. Oni su pokušali da to pripišu također ruskoj, oni Ukrajinci su gađali, pokušali su da pripišu to ruskoj vojsci. Također oko Buče, oko Kijeva, čak sad međunarodni eksperti dokazuju da to nema veze sa ruskom vojskom, nego su Ukrajinci počinili te zločine i sve je to u cilju, u stvari, medijske propagande. Znači, važno je što više učiniti zločine, pokušati da to prebaciš na drugu stranu, na rusku vojsku, kako bi se, što bi rekli na zapadu, dobila veća podrška. Ja sam potpuno siguran kako vreme bude odmicalo da ta podrška će biti sve manja. To nema nikakve dileme. Nemoguće da se ovoliko izdrži. Videli ste sada i ovu von der Leyen, ona je rekla, ako mi totalno zabranimo uvoz nafte, onda će Rusija prodati na drugu cenu, na drugom tržištu naftu, pa će ona skočiti na 150-180 dolara, pa ćemo tako obezbediti više para. Pa čekajte, ne može narod da u Africi ili u Vijetnamu ili da ne nabrajam sve zemlje gdje Rusija izvoze Egipat najviše, da umire od gladi, a neće kupiti od Rusa pšenicu. Pa kupit će od Rusa pšenicu. Ali ako vi pokušate da zabranite da se izveze to na evropskom tržištu, oni će prodati tamo po ceni koja je svetska. Tako da ovdje je jedan pokušaj bio na početku rata i ja sam potpuno siguran da je NATO mislio da će ove rade iskoristiti da Rusiju podeli na više delova, na tri dela. Ne zaboravimo mi što je Albrightova govorila kada je bila državni sekretar. Ona je tada vrlo jasno, pazi, javno, pustite vi ovako što oni kad sednu u kancelariju pa pišu strategiju kako da rasture Rusiju. Ali ona je govorila da je nedopustivo da Sibir pripada samo Rusiji, da to treba da bude, što bi rekli, teritorija koja pripada celom svetu zato što ima toliko sirovine, toliko gasa, toliko nafte i tako dalje. Znači, sve se ovo vodi u cilju jednostavno zastrašivanja svakog onaj ko pomisli na neki način da podrži rusku stranu i da misli da ukrajinsko rukovodstvo i Zelenski i NATO nisu u pravu. Pazite, i malo pre oko crkve, gledajte mi da budemo tu potpuno iskreni. Oni su u Dumi, njihovi, onoj, kako se zove, Vrhovna Rada se zove, oni su bili doneli zakon da je zabranjeno sve što je rusko na teritoriji Ukrajine. Uhapsili su, nemam ja nikakvo ni pozitivno ni negativno mišljenje za onog ruskog opozicionara, ali zamislite vi uhapsite ruskog predsjednika jedne političke partije zato što je on predstavnik predstavlja rusku nacionalnu... Ukrajinskog opozicionara, ali Rusije po opredeljenju, da, rusku političku partiju u Ukrajini je imao i to niko na to ne reaguje. Onda su bili doneli odluku u Vrhnoj Radi, tražili su da se crkva izjasni da bilo ko ima kontakt sa Moskvom ili sa Rusijom, to je krivično delo. Prema tome, kako će to sa Ukrajinskom pravoslavnom crkvom da se završi kada dođe do smirivanja situacije? Ja se to ćemo vratiti posle sukoba. To ćemo tek znati, videti. Bazite, ne rešavaju se crkvena pitanja preko noći, niti je to moguće. Ja mislim da ovo pokušaj da crkva opstane, da preživi, pa će lako sutra da vrate odluku tamo da je mesto. Ne može to dugo da traje, ali evo, spomenuli da je pritisak ste vi veliki, taj to je jasno. Ekonomski deo. Sad gledamo kako izgleda setva, kako funkcionišu farmeri u ovim uslovima. О, привикла, не боїться. Уже привикла. Хоч і сходила. Ну тільки світу не маєш. Ну не посадимо картошки, будемо без картошки. Не посадимо цибулі, будемо без цибулини. Ну, не буде посіна люцерна, треба бужати. Крові нічого будеш жрати, давати, їсти крові. Виїдеш, блокпости проїхав, приїхав на роботу, попили чай, кофе, оділи броніки, поїхали. Позаправлялися, все, проїхали на поле рубом. Якщо обстріли, сразу слажимося, виїжджаємо на фірму.
З радіо були, прилітали, торчали труби такі, що їх тоді витягували трасерами, ракети були витягували і ці. Ну це, слава Богу, що нас на полях не було. Evo, gledamo sada i gledali smo snimke kako stiže humanitarna pomoć iz Rusije za ugroženo stanovništvo, ali naravno ćemo vidjeti da se vodi računa čak i u ovakvim uslovima koliko se može i o životinjama. Сейчас в данный момент люди не работают, в данный момент у них нет ни денег, ни ничего, чтобы хотя бы содержать этого животного. Многие животные даже настолько очень худые, очень, очень тяжело это видеть. Люди не могут даже себя накормить и в тот данный момент накормить животных. Будем распределять эту помощь по составу головы. Будем идти контролировать, чтобы этот корм ушел не налево, а только по назначению. Большое спасибо им, что они даже дали ветеринарные препараты. Собрались, и мы вылечили животных. Это можно увидеть, что люди просто благодарят. Видели мы ovde два видео, и генерально je bitno prikazivati da Rusija šalje humanitarnu pomoć. Isto smo prikazivali izjave civila koji pričaju o tome da su ti zeleni koridori zaista postojali. Znači, to su informacije prosto koje u medijima i na osnovu nekih izveštaja ne možemo baš da shvatimo da li se zaista dešavaju ili ne. Ovako kada se vidi snimak i kada neko svedoči o nekim dešavanjima, ipak ima ni određenu težinu. Ali ono o čemu ste vi, gospodine Đelković, pričali, ono što je meni interesantno, jeste taj hibridni rat, ako možemo da kažemo, ta propaganda koja se vodi. Često se pita da li je hibridni rat možda zločin za koji ne postoji kazna, nešto što nije toliko opipljivo, nešto na što možda, čije pravila ni ne poznajemo. Gledajte, da se mi vratimo na nas. Šta se nama dešava? Uvek jedan... Tema je generalno Ukrajina, ali možemo da pravimo neke paralele. Ali isto paralela. Znači, paralela je ova. Prvo ide jedna opšta propaganda, pa ovo, pa još malo propaganda, pa ovo, pa ovo, pa se Srbije ocrne, pa se onda izbombarduju. To je bilo, znači, i u prvom Balkanskom, ovom svetskom ratu, i u drugom svetskom ratu, i 1999. godine. To se radi i uvek je model isti. Da li je u pitanju Ukrajina, da li je u pitanju Srbija, mi smo tu najviše, da kažemo, stradali u 20. veku. 20. vek je pogrom srpskog naroda. Mi smo se tamano pravili malo posle Prvog svetskog rata, došao je Drugi svetski rat, gde su nas ove naše komšije o kojima mi pričamo. Ono je vrhunac cinizma CNC mašina, pa jel bogate? Pa nemojte to nama da pričate. Mogli ste lepo da se obučete one vaše crne uniforme i da kažete, a nemojte da o CNC-u upišete. Znači, oni su jedno nekažnjeno dete Evrope. Nekažnjeno dete Evrope, to je ono kao kad mala deca, znate, tata i mama neće nešto da mu kupe, pa se ono valja po podu, e to su Hrvati. Znači, oni su to. I da smo se mi prema njima postavili pravilno 1918. godine, i 1945. godine i kasnijih godina, nego je uvek se to nešto, oni su naša braća, ma nisu bili braća, nikad nam nisu bili braća. Evo na kraju, ovaj njihov poznati istoričar, Tvrtko Jakovina, je ovih dana rekao, pa ne bi nas bilo nikada, na Srbi nisu spasili. I onda je tamo, kako se zove, u parlamentu našem, ispaljen metak i tako dalje, i tako dalje. Ja se ne vraćam šta je uradio, ubijen je Stjepa Radić, šta je uradio Puniša Račić, ali sve su to posledice, što je rekao malo pre gospodin Zoran, to je posledica da se uzrok rešio ranije, do toga ne bi došlo. A što se tiče ovog rata, to je katastrofa, znači sa svih strana se radi rat, tako da... Moje pitanje je bilo, da li, pošto hibridni rat kao takav ima te neke prikrivene, da kažemo, metode delovanja, da li se zbog toga ti zločini koji
prosto proizilaze iz toga. U istoriji niko do sada, ako to pitate, da, u istoriji niko kažnjavaju. Do sada nije odgovarao, što bi rekli, za informaciju od uha do uha, pa za TV emisiju, pa za Facebook, za Twitter i ostalo. Jeste, su zabranjivali i ukinuli su Trumpu kad im nije odgovaralo pristup Twitteru, sad su to zabranili faktički svim ruskim medijima. Znate, to je jedno moćno oružje, to je takođe, nema ko da odgovara, jer države i vlade, Pentagon sedne pa plati ozbiljnu ekipu ljudi koji se bavi medijskom strategijom, ovo što ste vi rekli, to je spinovanje. Oni naprave spinovanje i jednostavno pokušavaju da... Ne samo mediji, nego se prosto nekada sabotiraju istrage, blokiraju. Sve je to s tim. To je ona strategija koja je malo pre kapetan rekao, neću se bavim strategijom, hoću taktikom, a to je strategija. Strategija je ova raketa ide ka tamo, ovaj tank ide tamo, a mi moramo to da pokažemo na sledeći način, da pokažemo da nismo mi ubili tamo u tom selu i u toj školi toga, nego je ubila protivnička strana. Pre tome, mislim, nema tu odgovornost je za rat, onih koji donose odluku o ratu, a oni koji posle prave na osnovu toga strategije, oni su deo te operacije, da budemo mi potpuno tu iskreni. I gledajte sada, ovde je na delu još jedna stvar koju mi zaboravljamo kad pričamo, zato sam ja malo prereagovao, ne mislim nikada da ceo jedan narod treba osuđivati, jer ja imam i iskustvo... Stvari ne treba generalizovati. Ne treba generalizovati, jer i Hrvati su se radovali u Bugojnu kada dođu Nemci, pa i stari Ustaše zbog njihovih zločina koje su činili, naravno, najviše Srbi, ali su se i Hrvati... Mi ovdje govorimo o pojavama, a ne o pojedinačno ljudima kojih ima... Ne, ne, zato kažem, ne narod. Ali je na delu... Ali govorimo o pojavi koja je aktualna na nekom društvu. Ne, zato sam teo da kažem, na delu je nešto drugo. U Hrvatskoj to je najdominantnije, ali je na delu revizija Drugog svjetskog rata i to se dešava ne samo, to se dešava sa Banderosima, to smo pričali, to se dešava i u Hrvatskoj, ali to se dešava i u Slovačkoj i u mnogim drugim zemljama, da je na dnevnom redu revizija Drugog svjetskog rata, da gubitnici Drugog svjetskog rata, oni koji su podržavali Hitlera i fašiste, sada su dobili neku vrstu krila, da oni u stvari trebaju da promene točak istorije i da kažu da su oni bili na pravoj strani. Pazite, i malo pre kad ste gledali onog dečka koga ovaj tere, šta su ga terali da govori? Pa upravo hitlerovski pozdrav. Znači, a nije to samo pitanje Ukrajine. To je šira jedna priča. Gledajte, pogledajte vi, 9. maj se više ne slavi. Zato što kao Rusi slave 9. maj, pa nećemo mi da slavimo više da je to dan pobede. Tako da, i to što se dešava sa Ukrajinom, sa svime stvarima i ovo što smo pričali o Hrvatskoj, jeste jedan pokušaj revizije Drugog svjetskog rata, gde gubitnička strana, znači fašistička strana, ustaška strana, treba da se bude, da sada dođe na pijedestal, da kaže pa svi smo mi isto, nismo mi isto, borci za slobodu ne mogu da budu isti sa onima koji su te borci za slobodu pokušavali da ubijaju i da okupiraju. Evo samo ovo je kratko, da pogledamo izveštaj sa mesta gde su nekada bili ukrajinski vojnici. Еще недавно эти позиции занимали украинские солдаты. Это место известно под названием Крест. И здесь были очень ожесточенные бои, потому что, заняв эти позиции, открывается путь на Светлодарск. Мы будем смотреть известие из Мариуполя, окумина Азовсталя, па ćemo наставить речь. So this is the place where the Azov neo-Nazi battalion tried to break through the encirclement and, well, somehow get to the other shore. Some were swimming across this river, at least tried. Well, they failed. And as you can see, this place is in ruins. There's still mines are scattered across this place. And there's an armored personnel carrier behind me as well that toppled and fell into the river. And if you were to peek around the corner, just like I did in the beginning, you can still see some of its crew floating in the water. As Azov was trying to escape the plant, escape the Azovstal steelworks, they tried to gain a foothold here under this bridge, making it a temporary shelter for them. A Russian air raid found them, and well, they failed, they couldn't escape. And here you can see all sorts of weapons and equipment scattered around the place. Like, there's a rocket launcher over there, a
a vest, an armored vest. Over here, you have a second rocket launcher, likely an Anlor, a British Anlor. Not only is it loaded, but it is also locked. So one careless step, one careless push, and this thing will open fire. All these vehicles around me were destroyed, full of armaments, full of weapons, machine guns, submachine guns, assault rifles, grenades, you name it. Here you can also see plenty of cases, like this case from some missile launcher. Unfortunately, I can't tell which one exactly, probably an American-made Stinger. So all these vehicles, they carried some sort of armaments for the Azov battalion. And quite interestingly enough, this one is a civilian car. Yet if you look under the seats here, you can see mines, 120 in caliber. So they were disguising themselves as civilians and they were shipping, transporting weapons to the Azov neo-Nazi battalion at the plant. Well, and here a group of Azov neo-Nazi fighters, this is where they rested one last time before making the final push. You can see stretchers here. Probably this is where they treated their wounded. A little bit over here, you can see special medical scissors that were designed specifically to cut clothes on an injured person. Also, a lot of bullets and even grenades scattered all over this place. Između ostalog, tema jučerašnjeg razgovora Putina sa Šolcom i Makronom bili su i zarobljenici 2500 ukrajinskih vojnika koji su zarobile ruske snage. Oni su pozvali Putina da ih oslobodi, ali dobili su odgovor inače da će ratni zarobljenici biti tretirani u skladu sa međunarodnim pravom, posebno sa Ženevskom konvencijom i da će biti osiguran pristup predstavnicima Međunarodnog komiteta Crvenog krsta. I to je neka procedura koja se poštuje, koja je bitna da se poštuje zarad prava i pravde, je li tako? Ali očekujete li da ćemo saznati neke nove informacije? Kako dani prolaze od kada se, da kažemo, završila ova situacija u Azovstalju? Sve više i više informacija dobijamo. Prvo, iz ovoga se vidi da je ruska strana ta koja poštuje međunarodne konvencije kada je reč o odnosu prema ratnim zarobljenicima. Samo iz Azovstalja se predalo oko 2500 ukrajinskih vojnika. Prethodno je bilo u oblasti fabrike Iljač isto u Mariupolju 1500 njih koji su se predali, a prema podacima koji su dostupni javnosti sada, ima oko 8000 ukrajinskih zarobljenika samo u Donbasu. I još ima određeni broj, ne znam se tačno koliko, u zatvorima u Rusiji. Dakle, to su za ovaj rat ogromni brojevi. Ukrajinska strana nema ni približno takav broj ruskih zarobljenika, ali ono što je pohvalno za rusku stranu, dakle, to je da ona vodi računa o pravima tih ljudi, za razliku od ukrajinske strane koja ruske zarobljenike muči, ubija, videli smo svi na najstrašnije moguće načine, dakle, krši sva moguća prava i ljudska i sve ono što žele da predstave i da podmetnu Rusima, to zapravo radi ukrajinska strana. Važno je napomenuti da Rusi, uprkos ukrajinskoj propagandi, koja je govorila da će pripadnici Azova biti evakuisani i da će zatim biti bezbedno vraćeni na ukrajinsku teritoriju, vidimo svi da od toga nema ništa i najavljeno je da će se svima onima koji su se ispostavili kao ratni zločinci suditi. A sa druge strane, Rusi su omogućili da čak i komandant Azova, Denis Prokopenko, ima mogućnost razgovora sa svojim bližnjima, konkretno omogućili smo da telefonom razgovara sa svojim suprugom i njegova supruga je čak potvrdila britanskim medijima da je s njim sve u redu, da se s njima normalno ophode Rusi. Tako je. Prema tome, tu je stvar potpuno jasna. A što se tiče Šolca, da, samo tu da se nadovežem, zanimljivo je dakle da su s jedne strane zapadnjaci tražili od Rusa da pusti te Azovce, a sa druge strane niko od njih se nije zapitao a šta je sa ruskim zarobljenicima? Zašto te ljude ne žele Ukrajinci da puste iz zatvora? Ili zašto hapse proruske aktiviste? Zašto hapse ljude koji uopšte nisu uzeli oružje u ruke, nego su se samo su bili predstavljeni u javnosti kao proruski aktivisti i oni su naravno zatočeni od strane ukrajinske službe bezbednosti.
Evropa je i ovoga puta pokazala da igra dvoličnu igru. To se videlo i kroz ovu izjavu Ursule von der Leyen. Ali šta je posebno zanimljivo? Oni su ti koji su onemogućili izvoz žita iz Ukrajine zato što je ukrajinska strana ta koja je blokirala minama i na sve druge načine blokirala izvoz žita iz ukrajinskih luka, a onda optužuju Rusiju da je Rusija kriva za krizu sa snabdevanjem žitom u čitavom svetu. To je zaista laž. A s druge strane, oni žele, Zapad želi, da onog trenutka kada se ostvare povoljne okolnosti, jednostavno uzme svo ukrajinsko žito, da isprazni sve rezerve koje su u Ukrajini, a s obzirom na to da se vode ratna dejstva, veliko je pitanje kako će se ostvariti ova žetva. U ukrajinskom stanovništvu zapravo već iduće godine preti glad, ali Zapad to ne zanima. Oni će im jednostavno uzeti svo žito da bi na taj način nadoknadilo onih 40 milijardi dolara koji će svakako opet završiti u američkom budžetu. Evo, pre nego što počnemo i priču o žitu, htela sam samo da vas pitam, Putin je poručio Makronu i Šolcu da će upumpavanje oružja u Ukrajinu biti veoma opasno i to nije on samo sada ponovio juče u tom telefonskom razgovoru, više puta je upozoravao na to. Da li će onda ipak Evropa ići korak nazad i malo zastati posle ovog razgovora? Gledajte, ja stvarno očekujem da za mene je ovo završena priča što se tiče tog samog rata u Ukrajini. Evropa je tu marginalni igrač koji je potlačen Americi i koji radi ono što im se ne radi odatle. Stvari Nemačka, ne Evropa. Nemačka je baš podređena Americi. Međutim, u svakom zlu... Pa Nemačka je nekako u ovom imala i najviše nekih izjava, bar Scholz je konkretno... Ili bar pokušaj da se izvuku. Da, tako da onda to... Izvolite da kažem, u svakom zlu ima nečeg dobro, čak i u ovom ukrajinskom ratu. Šta se desilo sa Srbijom? Malo o nama, ljudi. Srbija je trenutno sada u najboljoj poziciji u Evropi. Ja sam u mom životu doživeo da moja Srbija uživa najbolju poziciju danas u Evropi. Mi smo jedini koji možemo da letimo za Moskvu, a mi ni blizu ne osjećamo inflaciju, poskupljenje, kao što se to dešava po zemljama u našem okruženju. I mislim da smo uspeli da zadržimo naše prijateljstvo sa Rusima, a da sa našim neprijateljima nismo zaratili. Izvinite što ih nazivam neprijateljima. Moja generacija koja je doživjela ubistvo Milice Rakić i bombardovanje Kosova i Niša kasetnim bombama, za mene su to neprijatelji. Ja ne mogu to da im oprosti. Možda će sledeća generacija da nađe kad se budu izvinuli, kada budu platili oni 100 milijardi što su naneli štete ovde, možda, ali za sada to je tako. Tako da, ja nisam u politici, znači nisam ovde da hvalim državu, ne zanimaju me političke stranke, prošli su izbori, za razliku od nekih mojih sagovornika koji ipak imaju nekih tih obaveza prema njima, ja nemam. Znači, smijem da ih kudim, smijem da ih hvalim, ne boji se ni opozicije. Na koga misliš, vjerovatno ne je. Ba, dobro. Dobro, evo, ali sad da se vratimo mi da kažu, pa nemojte, Ukrajini. Dajte mi šansu da kažem. Evo šansu, da. Damo li da damo i drugima malo šansu, da. Ako sam pokrenuo nešto. Ali, ja sam jako zadovoljan kako u ovim teškim vremenima Srbija prila i kogod učestvuje u ovome, svaka vam čast, pogotovo diplomatija, stvarno radi kako treba. I mnogo bi mu usrećilo da sutra kažu izdvajamo sredstva kao za pse lutalice, za Srbe po ustaškim zatvorima. To bi me jako obradovalo i nadam se da hoće. Dobro, da pogledamo sada jedan snimak na koji način čak i u Sjedinjenim državama stoji ta podrška Vladimiru Putinu, onda nastavljamo dalje. Dobro, da, interesantan je snimak, ali eto, videli smo... Čovjek zna da se ovaj bori za ugrožene, a i on kao Afroamerikanac se osjeća ugrožen u Americi, i zato demonstrativno nosi ovu majicu. Ja tako tumačim snimak. A to da, naravno, u ovom ratu ima i u Americi i na Zapadu, hajde ne kažemo podrške Putinu, ali su sasvim sigurno protiv onoga što radi NATO kao imperialistička sila u Ukrajini.
To je sasvim sigurno. Pazite, ne zanemarimo mi šta se dešava u Berlinu. Ono, 5000 vozila je šetalo ulicama Berlina u znak podrške Rusiji. Tako da, da mi budemo tu vrlo precizni. Gledajte, malo pre onaj snimak onog Italijana, ne, šta je on danas, Šveđanin Denisa, on jasno pokazuje u stvari zašto mi govorimo na ovaj način. Mi ne govorimo na ovaj način samo zato što smo mi bombardovani, naravno najviše zbog toga, zato što su izvršili agresiju na našoj zemlji, nego su evo da pogledamo samo posljednjih 20 godina šta su uradili, kako su razorili delove sveta. Pa onda kako oni očekuju onda u svu medijsku kampanju, u svu medijsko spinovanje, nemoguće je zaboraviti ono što se dešavalo Gaddafiju u Libiji, nemoguće je zaboraviti ono što se dešavalo iračkoj deci, iračkom narodu u Iraku. To su snimci koji su obišli svet. Sad se pokušava sa novim snimcima i sa ovim što ste vi govorili da se to sve zatrpa, da se cela ta priča prebaci sada da je ruski narod, da su ruski pisci od pre 100 godina, što bi rekli, loši, da se zabranjuje ruskim sportistima da učestvuju na svetskim prvenstvima. Da se pacijenti vraćaju, znate, iz bolnice. Da se zabranjuje da učestvuju, evo i ovo Medvedevo i tako dalje. Ja mogu lično da volim da Đoković ostane prvi, da Medvedev ne pobedi, ali ne možete na taj način lično posmatrati. Prema tome, ovo je pokušaj NATO-a da jednostavno prebaci temu sa svoje odgovornosti, a pre svega Amerika, da prebaci temu sa svoje odgovornosti sa one zločine koje je činila i na Bliskom istoku i u Afganistanu, a da zato optuži Srbi, nisam slučajno pogrešio, jer su nas tako jedno 10-15 godine smo mi bili loši momci. Kad odeš negde na zapadu, Srbi su bili po prirodi loši momci, jer tako su stvorili na temu. Sada to treba da budu Rusi. Rusi treba da budu loši momci, a da sve ovo što je NATO radio, što su Nemci radili, Englezi, Amerikanci, na primjer u Iraku ili u Libiji, ili Amerikanci u Afganistanu, da se to potraje pod tepih, da se to zaboravi, da to jednostavno ne postoji. I zato mi tu treba da budemo, što bi rekli, glas razuma, bar koliko možemo, da podsjećamo na sve te zločine koji su činili na širom sveta, diljem sveta. Kakva veza ima bezbednost Amerikanaca sa nekim Gaddafijem tamo koji je imao uređenu zemlju? Kakve veze ima sa, zaboravljamo, arapsko proleće? Pa čekajte, koliko je ljudi izginulo u Tunisu i u Egiptu zato što su Amerikanci želeli da uvedu neku svoju demokratiju u tim zemljama? Zato što, mi sad ne pominjamo Tunis i Egipat, zato što su tamo oterana muslimanska braća, pa se stabilizovala vlast, pa onda ponovo to funkcioniše. Gledajte, sad pomenuli ste žito. Gledajte sad koliko je to razlika ako Rusi treba da izvezu od 50 do 80 miliona tona pšenice na svjetskom tržištu, a Amerikanci ukupno mogu da izvezu 25 miliona i tu negde toliko i Evropa, 25 miliona. Znači, i Amerika i Evropa zajedno manje imaju za izvoz, ne govorim za svoje potrebe, za izvoz žita, nego što to, samo govorim o pšenici, a plus da je kukuruz, što je nebitan. Ali jučerašnji tema telefonskog razgovora jeste bilo i to da se omogući izvoz žitarice iz Ukrajine, posebno morskim putem, obećano da će se omogućiti to. Jeste, ali gledajte šta je sad to. Vidao sam i pre neki dan na vesti iz Mariupolja je nešto je natovaran neki brod vožnja, šta je čelika, pa je kao oteran u Rusiji, pa su kao Rusi ukrali. Pa čekajte, taj grad mora da nastavi da živi. Pa to što ima tamo drobe mora da se prodaje. Pa ti ko prodaje, pa ne prodaje, neće ovaj iz Moskve da dođe da prodaje, nego ti ljudi koji su radili. Šta sad, oštetit će ukrajinske ove tajkune? Pa tamo sirotinja bila, a Porošenko i oni su, što bi rekli, pa ko je držao Donjecku tamo i Donjecki klub u Donjecku i ovaj, kako se zvao, Šaktjor i ostalo. Pa držali su ukrajinski tajkuni, nikno ne proziva. Niko njih ne proziva. I sad oni švercuju. Šta, ne izlazi se pšenica? Odite na Slovačkoj ili Mađarskoj ili ovoj poljskoj granici, pa svakog dana ćete vidjeti kolonu po stotine kamiona gde se izvozi pšenica za Evropu. Samo naravno, važno da izađe na ovu granicu, a ne na onu, jer kad izlazi na ovu prema Slovačkoj ili
prema Poljskoj, onda je ta pšenica jeftinija za evropsko tržište, pa će oni da prodaju, bolje Evropa da prodaje. Evropa naučila da prodaje ono što se proizvodi u Kini, a sad za pšenicu je dobro da se proizvodi u Ukrajini, a da oni od onih prodaju. Prema tome, izvoz pšenice ide, ne ide u ovoj oblasti gde su ratne zone, naravno je bilo dobro da i Luka radi, i Rusi, koliko sam shvatio, su zainteresovani da Luka rade. Su rekli samo da. Jer i njima te Luke treba da izvoze svoju pšenicu. Ali, s druge strane, Evropska unija je uporna kada su u pitanju sankcije Rusije, iako čak i nemački ministar ekonomije, evo danas je rekao, on je izrazio bojazan da jedinstvo Evropske unije počinje da se raspada u oči samita lidera EU na kojem bi trebalo da se raspravlja o embargu na naftu iz Rusije i planove za smanjenje zavisnosti od ruske energije. Znači, oni su, generalno se zna da ne može da se postigne jedinstvo oko toga. Oni bi hteli da daju toga. Rusiji sankcije, ali malo bi im hteli da daju, a malo ne bi. I onda ovaj... Oni očigledno bi hteli, ali su svesni da matematički to ne može da se... Upravo zbog ovog što je malo pre gospodin Zoran pričao. E to, predstavljate. Znači, zašto oni uvoze ovaj i plin i dalje bez problema i ovaj naftu? Pa zato što je nemaju. Znate koliko treba da se napravi jedna luka za ovaj tečni gaz? Pa to je u najbolji varijant. Znači, da rade Kinezi. Je 5 do 7 godina. Da rade Kinezi, ako rade evropske firme, dok raspišu te, dok dogovore se da obezbede finansijska sredstva, pa dok raspišu tender, pa dok se posvađaju ko je dobio na tom tenderu, to je najmanje 10 godina da se napravi neka luka u kojoj može da se obezbedi tečni, da dovoz tečnih gaza. Po to sam da ga ima na svetskom tržištu, ali da se doveze, da se skladišti. A brodovi i nemaju. Gledajte, naša predsjednica vlade je lepo napravila analizu oko ovoga interkonektora prema Sofiji. Znate, to je krenulo, ja mislim, pre jedno 12-13 godine da su nama obećana sredstva 40 miliona evra subvencije, kažem subvencije, da se izgradi ta interkonekcija. Mi smo uspeli tek prošle godine da krenemo, ili ove godine, ili mislim prošle godine, da krenemo da radimo mi od Niša do Dimitrovgrada. Ali od Dimitrovgrada do Sofije još niko nije počeo da radi. Tako da to nisu tako jednostavne stvari da se prebaciš. Moram samo kratko još da pitam, evo i vas za kraj, da li mislite, imamo manje od minut do kraja, u ovom kontekstu, da li će Evropa promeniti, možda ne voljom, ali primorana, zbog možda i ekonomskih uslova, kurs prema cijeloj ovoj krizi? Uveren sam da neće, zato što je Evropa američki protektorat, kao što i Ukrajina američki protektorat. I jednostavno, borit će se protiv Rusije do posljednjeg Ukrajinca, Evropljanina ili tome slično. Evo još kratko, kako vidite vi posle ratnu Ukrajinu, vi ste ubeđeni da je to ide sada? Ja sam, ljudi, Ukrajina će se raspasti ako ne izvrše vojni puč, ne uhapse Zelenskog i njegovu kliku i krenu da razgovaraju sa Rusima, nema ih više. Hvala mnogo što ste bili gosti Aktuelnosti. Vama, poštovani gledalci, savjetujem da ostanete uz naš program. Počinje emisija Iza brave, večera sa ekskluzivno general Bratislav Dikić, inače je bivši komandant žandarmerije. Prvi put priča o tome koga je vrbovao za navodni državni udar u Crnoj Gori. Ostanite uz nas, Iza brave počinje odmah posle odjevne špice ove emisije. Želim vam prijatno večer.